bez ustručavanja. Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Gledate emisiju Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moje ime je Mirela Živković, a večeras ću razgovarati sa liderom stranke Zajedno za Srbiju, gospodinom Nebojšom Zelenovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Odmah na početku razgovora da vas pitam šta ste odlučili, hoćete li izaći na predstojeće izbore kao što je to pokret Dveri obelodanio? Mi u ovom trenutku zajedno sa našim političkim partnerima, to je pokret Ne davimo Beograd iz Beograda, i Aleksandar Jovanović Ćuta, kao da kažem najistaknutiji, najviđeniji ekološki aktivista, razgovaramo o tome kako i na koji način ta zeleno-leva kolona ili taj zeleno-levi blok koji se u ovom trenutku formira treba da izgleda, kao i o svim budućim koracima. Mi verujemo da pre donošenja odluke o izlasku na izbore treba da zapravo poradimo više na tome promociji zajedničke borbe, i to borbe sa građanima oko toga kako i na koji način ta borba treba da izgleda, i da pokušamo da pojasnimo ljudima da borba za životnu sredinu, za vazduh, za vodu, za zemljište, za vladavinu prava, čak i ovo što sad rade advokati u Beogradu koji se bore za pravdu u tim poslovima oko bankarskog poslovanja i bankarskih kredita, kao i borba za izborne uslove, da su to sve iste borbe. I da u tim borbama mi se treba da to radimo zajedno sa građanima. I verujem da ćemo u nekoliko događaja koji će se desiti u sledećim nedeljama i zapravo to pojasniti i našim sugrađanima, naravno vođeni onim iskustvom i energijom koja se desila na ekološkom protestu pre mesec dana u Beogradu, kada se veliki broj ljudi, njih 15.000, okupilo oko zajedničke teme, a to je borba za životnu sredinu i borba protiv Rio Tinta. Ali od čega će sve zavisi vaša odluka, da li ćete izaći na izbore ili ne? Zavisi od prvenstveno od toga kako će u sledećim danima da se negde taj naš blok uspostavi, i naravno zavisi od podrške građana za sve to, i na kraju da li je građanima to što mi radimo važno. U svih ovih prethodnih godinu ili godinu i po dana mi smo se zaista trudili da kroz jedan intenzivan rad, što u Beogradu, što po celoj Srbiji, objasnimo šta su neki temelji politike. Iz tog zajedničkog rada je proizašao i politički dokument koji se zove Zeleni dogovor za Srbiju. Proizašlo je partnerstvo sa 30 različitih, uglavnom lokalnih organizacija iz cijele Srbije. Možete li makar neke da nabrojite? Mogu da nabrojim. Dakle, Borba 018 iz Niša, Za Leskovac Zajedno, Najbolje za Pirot, Mladi Milanovca, zatim pokret Opstanak, zatim imate mađarski pokret iz Subotice, iz Sente, imate razne političke organizacije, dakle, iz cijele Srbije. Mi svi zajedno brojimo negde, dakle, 30 organizacija, 80 odbornika u lokalnim skupštinama, u različitim gradovima, brojimo 50.000 glasova osvojenih na tim lokalnim izborima i preko 5.500 članova. I to je ono što mi unosimo u ovo partnerstvo sa našim kolegama iz Ne davimo Beograd i naravno sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom i drugim ekološkim aktivistima. Pričat ćemo i o njim u nastavku emisije, samo pre toga prosto da vas pitam da li možda planirate i dalje proširenje, da li ćete možda zvati još nekoga da vam se pridruži. Tako je, da u ovom trenutku razgovaramo sa dve grupacije iz Vrbasa i iz Bečeja. Pored toga imat ćemo sastanke i u Užicu, u Novom Pazaru i u Kraljevu, i to su tačke koje mi još uvek nismo pokrili organizacijom. U ovom trenutku pokrili smo 63 grada i opštine u Srbiji. I eto, radimo sve što je u našoj moći da zajedno sa našim kolegama iz Beograda, koji su pokrili ceo Beograd i imaju svoju političku ponudu za Beograđane, zajedno nastupamo. E sada, kada govorimo o pokretima, to je jedna stvar, međutim, kada govorimo o političkim strankama, to je sasvim druga, da kažem, stvar vašeg delovanja, odnosno, pretpostavljam da ćete možda pozvati neke od stranaka da vam se pridruže, jeste li razmišljali o tome? Ja sam predsednik političke stranke. Ta politička stranka je nastala 2013. godine, krajem 2013. godine, i od tada je, negde radeći na svom programu, uspela da dugo vremena najpre u Šapcu i u nekim drugim opštinama promeni situaciju, i za sve to što zastupa naša politička organizacija postoji veliko interesovanje i ljudi su čuli za Šabac. Čuli su za tim koji sam ja predvodio, čuli su i naravno i za mene, i iz toga su proizašla sva ova partnerstva
koja su se desila nakon ovih pokradenih izbora u Šapcu prošle godine. I mi smo na tom talasu zapravo tih dobrih lokalnih politika uspeli da organizujemo sva partnerstva, što ljude vrlo interesuje kako će oni u svom gradu da zarade više novca, kako će u svom gradu da odlučuju više o svom novcu, dakle da se uključe u javni život, kako će da imaju najbolju moguću lokalnu uslugu, da li se ona zvala voda, kanalizacija ili grejanje po najnižoj mogućoj ceni, kako da imaju kvalitetnu socijalnu zaštitu i zdravstvenu zaštitu, tako da niko ne bude zaboravljen. Tu nudimo vrlo konkretna rješenja i naravno obrazovanje i moderno obrazovanje u 21. veku. To su nam sve teme oko kojih smo se dogovorili. Zajedno radeći u prethodnih 6 mjeseci napravili smo politički dokument i dalje ćemo ga promovisati. Jasno, pričat ćemo i o samom programu vaše stranke, ali prosto ono što sam htjela da vas pitam, da li postoji još neka politička stranka, odnosno opcija u Srbiji, opoziciona nastrojena, a da može, da kažem, da vam se priključi, da imate sličan ili srodan... Može svako da nam se priključi. Može svako god želi, može da nam se priključi. Mogu i pokreti iz Renjanina, mogu pokreti iz Pančeva, može kogod, mogu stranke koje god žele, ako naravno se saglasimo oko političkog dokumenta koji se zove Zeleni dogovor za Srbiju. U tom Zelenom dogovoru za Srbiju piše kako i na koji način ćemo da živimo bolje kada se cirkularna ekonomija promeni postojeću linearnu ekonomiju, šta to znači u promjeni u životu naših sugrađana, kako ćemo da koristimo resurse na najmanji mogući način iz zemlje, a da pritom učinimo reciklažu prevashodnim načinom na koji se resursi dobijaju, kako ćemo manje da stvaramo smeća i manje da ga deponujemo, kako ćemo da smanjimo ovaj dramatičan uticaj na životnu sredinu, ne samo u Srbiji, u celom ovom regionu, na kraju krajeva u planeti, kako ćemo da napravimo link sa najuticajnijim zapadnim zemljama, sa Amerikom i sa Evropom, kako da uđemo u tu zelenu tranziciju koja je očigledno počela da se dešava i u Americi, gde će odvojiti preko 2000 milijardi dolara za promenu na prelazak na cirkularnu ekonomiju, kako će se to desiti sa 1700 milijardi evra u Evropi i gde smo tu mi, gde je tu Srbija. I kako će Srbija da uhvati tu kopču sa razvijenim zemljama i da li ćemo mi da se zaista tamo nađemo ili ćemo da polako iščezavamo. Ono što mi danas gledamo je jedno iščezavanje, nama svake godine nestane jedan grad kao što je Smederevo ili kao što je Vranje. I to je jedna tragična situacija koja mora da se promeni. Ali da li u zelenom dogovoru piše nešto u vezi Kosova ili u vezi COVID propusnica? Piše. Piše u vezi svega. Dakle, mi nismo ekološki pokret i nismo ni nekakva ekološka inicijativa, mi smo politička organizacija. E, pa kakav stav imate po tom pitanju? Da li, da li bi konkretno bilo sada i recimo Evropske unije i tako dalje? Dakle, to su negde bitne tačke, pa da, dakle, odrednice i delovanja političkih stranaka. U tom smislu želim da vas pitam da li bi vam bilo bitno da li su stranke desno ili lijevo, levo orijentisane. Pa dobro, to je odlično pitanje, zaista. Dakle, mi u našem dokumentu u prve tri tačke govorimo o tim ključnim temama. Prva tačka se zove pozicioniranje Srbije na zapadu. Mi mislimo da se kvalitetniji život u Srbiji ne može desiti bez strateškog dogovora Srbije sa Evropom i Amerikom. Mi želimo da se uključimo i mislimo u ovom trenutku jedini u opoziciji da se uključimo u rešavanje pitanja Kosova i Metohije, jer mislimo da je to bolno pitanje koje ne može da se odlaže i da svako odlaganje, kako nam iskustvo govori... Samo da kažem, da svako odlaganje koje se sada dešava kroz iskustvo govori da iz godine u godinu je ga je sve teže rešiti. Mi mislimo da je za početak dobro da znamo šta se dešava, da znamo u čemu se razgovara, da znamo šta se dešava u Briselu. Evo, imali smo skoro ovu situaciju sa prelazom na Jarinju i sa tablicama i sa nalepnicama. Očigledno da se taj proces ne vodi dobro, očigledno da se ne razgovara dobro, ali da se razgovara ne biste imali jednu posetu u Briselu 10 dana nakon koje je došlo do eskalacije tog problema sa barikadama, sa pojavom vojske na tom administrativnom prelazu i svim drugim stvarima. Dakle, to su problemi. I očigledno da se tim procesom ne upravlja na dovoljno dobar i javan način, pošto mi ništa ne znamo. Svi smo bili šokirani kada se to desilo, a što ne znamo, mislim da niko sedi u vladi ne zna o čemu se radi. I da to prikrivanje života i stvarnosti
zapravo neće doneti ništa dobro. Zato smo hteli da se taj proces demokratizuje maksimalno, da se uključimo u njega, da tražimo model kako možemo da se uključimo, da bi sutra to bilo jedno demokratski rešeno pitanje, da se demokratizacija tog procesa će dati odgovore na sve. Kada kažete demokratizacija, što to znači i šta hoćete da kažete? Hoću da kažem da građani na kraju moraju se izjasne o tom pitanju. Moraju svi da se izjasne o tom pitanju, a da bi mogli da se izjasne kao i za sve drugo i svako drugo izjašnjavanje, moraju da znaju o čemu se radi i dokle se stiglo. Ja mislim da niko više nema pravo da ponižava građane, da ih drži u mraku, da ih drži u neizvesnosti, da nama treba ovde trajni mir, da nam treba održivost, da bi ovaj prostor mogao da se integriše u Evropsku uniju, da bi mogao da stigne tamo gde treba. Evo, pomenuli ste i pitanje nalepnica i kako vidite to rešenje, narednih 6 meseci? Pa ne vidim, meni to nije rešenje. Kako da. Mogu nalepnice da budu rešenje? Dakle, ja samo vidim da se nešto dogovorilo na brzinu. A ja sam, sticajem okolnosti, zajedno sa svojim kolegom Dobricom Veselinovićem, bio u Briselu u istom trenutku kada je naša delegacija tamo na čelu sa gospodinom Petkovićem pregovarala u naše ime. I nešto su se izgleda dogovorili, mi se činilo da su svi sa tog sastanka izašli zadovoljni. I posle 10 dana od tog sastanka se desila ova eskalacija sa nalepnicama, odnosno sa tablicama. Očigledno da stvari ne idu kako treba. I zato tražimo da vidimo čemu se radi. Da. Da, svi se pitamo šta će biti posle 6 meseci. Nalepnice su, mislim, lepo ste primetili, nalepnice su privremeno rešenje. Yeah. Šta je trajno rešenje? Mm-hmm. Se razgovara o tome. Mm-hmm. Kada govorimo o Evropi, evo čuli smo ovih dana, slušamo da do 2030. godine se ne planira proširenje Evropske unije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja znam da je to tema koju, kada je na ovaj način izgovori bilo ko iz vlasti, predsednik ili kogod, da ona može samo da stvara i da pojačava nezadovoljstvo kod građana. Sa idejom da zaista taj put traje predugo, da se zaista ne vidi kraj tom putu i da pitanje da li je ta 2030. godina. I onda, znate, prirodna reakcija svakog normalnog čoveka da kaže, ma, dižem ruke od svega, ovo je nemoguća misija. A to je upravo ono što vlast želi. Vlast želi da nam to zgadi. Ona ne želi da ovaj region i da ova zemlja postane deo uređenog sveta. Zato što kad postane deo uređenog sveta, onda se sve ove gluposti koje mi gledamo svakog dana neće dešavati. Dakle, onda nema kriminala. Onda nema korupcije u ovoj meri. Onda nema ovih, da kažem, stvari koje svakog dana iskaču iz ekrana. Meni se čak i sviđa ovaj naziv za ove poslednje afere koje su se desili i sa Sinišom Malim i sa, očigledno vidjeli ste šta se desilo i sa Koluvijom i puštanjem iz pritvora, taj da kažem, Pandorina kutija se otvorila. I ona će imati strašne posljedice po ovu vlast. I sad je isto jedno ozbiljno pitanje i na opoziciji, kako će opozicija to sad sve što se dešava da primi, da ponese i da nastavi dalje da sve te teme obrađuje, pokušavajući da zapravo u nekakvom procesu koji će nas verovatno dovesti do izbora, se takva loša vlast promeni. Vi ste primetili da se dosta često u međunarodnim okolnostima komunicira, uglavnom kad su neki međunarodni skupovi, baš skoro je bio jedan na Bledu na kome se priča o otvorenom Balkanu, kao velikoj i važnoj stvari. Ja podržavam otvoreni Balkan. Ja ga zaista podržavam. Ja verujem da u tom, da kažem, grupaciji od 6 entiteta Zapadnog Balkana se krije prilika za dobar razvoj svih nas i za ekonomski napredak koji će nas u nekom sljedećem koraku uvesti u Evropsku uniju i da treba da se pripremimo radeći u tom okviru za to što nas iščekuje u Evropskoj uniji, da spremni uđemo onda u Evropsku uniju. Ali još opasnija stvar je ta što se ova vlast, kada prestane da komunicira otvoreni Balkan, počne da priča građanima o srpskom svetu. I o srpskom svetu kao prilici da svi Srbi žive u jednoj državi, zaboravljajući da i u ovoj državi u kojoj mi živimo ne žive samo Srbi i da ima puno ljudi. Ja se protivim toj ideji zato što smatram da ona nas vodi u sukobe. I ne samo da nas vodi u sukobe, nego ona onesposobljava društvo kao što je srpsko društvo da se razvija. Ona onesposobljava Srbe u drugim državama. Živeli oni u Bosni ili živeli u Hrvatskoj ili živeli u Makedoniji, nego u Crnoj Gori. Ona ih onesposobljava da počnu da se u tim državama ponašaju kao slobodni građani koji na drugi način gledaju na stvarnost, koji imaju neke svoje ideje koje ne moraju biti samo srpstvo. Te ideje mogu da budu ideje kako da bolje živimo, kako da se bolje školujemo, kako da se kvalitetnije lečimo i da to budu političke teme, a ne nacionalizam. I ja verujem u to i to zagovaram.
Ali svi ti događaje o kojima sam sad pričao, a zapravo govore jednu suštinsku stvar, to je da ova vlast u Srbiji ne želi Srbiju u Evropskoj uniji. Jer da želi, mi ne bismo razgovarali na ovaj način, mediji ne bi izgledali ovako kako izgledaju, naročito i sa nacionalnom frekvencijom, i moglo bi da se čuje drugačije mišljenje, mogle bi da se ukrste informacije, mogle bi da se rade prave debate, ali ne da bih se na njima pojavljivao ja ili neki drugi političar, nego da bi mogli da se čuju mišljenja ozbiljnog i stručnog sveta koji sad sedi u Srbiji, gleda šta se dešava i ne želi da učestvuje u životu, jer je ovakva stvarnost kako je nam je kreirala vlast praktično neodrživa. E sad, tu je takođe zadatak i ljudi u opoziciji da razbiju taj strah, da razgovaramo sa građanima, sa svemu tim, da ih ohrabrimo, da im pokažemo da je promena moguća. I ja mislim da kvalitetnim politikama, ukrupnjavanjem u smislene programske kolone ćemo ohrabriti veći broj građana da na sljedećim izborima učestvuju. Ekonomija, Evropska unija, pitanje Kosova, sve su to bile teme prethodnih izbora u fokusu predizbornih kampanja stranaka. Međutim, od ove godine imamo i ekologiju, ali i pitanje vakcinacije, odnosno i eventualno uvođenje COVID propusnica. Pa hajde odmah sada da nam kažete kakav je vaš stav po pitanju vakcinacije i eventualnog uvođenja COVID propusnice. Ja mislim da se vlast u Srbiji nije na dobar način izborila sa COVID krizom. Ne u smislu obezbeđivanja vakcina ili dovoljnog broja vakcina, nego uopšte želji da se pobedi ova pošast. Iako smo na početku bili u prednosti odnosno na drugi, jer smo imali mogućnost da naši građani biraju između različitih vakcina, što je dobra stvar. Dobro. Mi smo došli u situaciju da imamo katastrofalno niske stepene vakcinacije i da je jednostavno lošim pristupom, nemogućnosti da se uvede sistem i da se uvede red u sistem, sprečeno da se ipak ta bolest pobedi. Sa druge strane, nama svaki dan jedan autobus ljudi umre, svakoga dana, i to će ostaviti tragične posledice i ostavlja ih svakoga dana. I umjesto da sad uđemo u proces u kome ćemo reći za sve ljude koji rade u javnom sektoru je obavezna vakcinacija, prvo za medicinsko osoblje, jer su oni najizloženiji, a onda i za sve druge. A za ljude u privatnom sektoru, odnosno za privatni sektor, da se daju poreske olakšice i poreske subvencije za sve one koji uspešno obave vakcinaciju u svojim kompanijama. Ja mislim da bismo napravili dramatičnu promjenu iz koliko je neophodan da bismo mogli da imamo normalan život. Normalan život znači prvo da vam ljudi ne umiru. Normalan život znači da se ovde odvija ekonomija, da bi mogao da se dešava svaki drugi život. Ovako kako sad stvari stoje... Ali gde je vlast pogrešila, budući da je nabavila vakcine na vreme, zatim smo imali kampanju za vakcinaciju i gotovo svakodnevno možemo... Vlasti nije sposobna da uvede red. Jer da je sposobna da uvede red, mi bismo sad stigli, po svim parametrima, mi smo stigli Švedsku, Dansku ili zapadnoevropske zemlje koje imaju 75%+ vakcinacije. Mi smo i dalje ispod 40. I čak se sa tim podacima manipuliš. 50, ukoliko se ne varam. Ja ne verujem u te podatke. Ja ono što ja čujem. Ja ne verujem ništa. Ja ne verujem u sve ovo što se sad nama saopštava svakog dana zato što vidim koliko ljudi umire. I to je pitanje da li su i ti podaci tačni. Kao što znam, imao sam dokaz kada smo vodili krizu sa COVID-om u onim prvim fazama dok sam bio još gradonačelnik Šapca, kako se manipulisalo tim podacima. Dakle, to su dokazive stvari. Isto je strašno i to je tragično. I umjesto sad da se stvari promene i da se uvede obavezna vakcinacija u javni sektor, a podstakne privatni sektor da uradi vakcinaciju i da izađemo iz toga, da dođemo do 70 ili 75% vakcinisanih i pobedimo na kraju krajeva ovu bolest, mi se i dalje bavimo ovde, kako bi rekao, tricama i kućinama i gubi se vreme i za to vreme ljudi umiru. Ono što je još tragičnije je taj način. Vi ste pomenuli da je sprovođena kampanja, ali isto vreme sprovođena je i antikampanja. Dakle, sprovođena je kontrakampanja da se ljudi ne vakcinišu proglašavajući ovu bolest za najveću glupost, za najveću obmanu i davajući kampanja. Prostor. Ali zašto mislite da je to kampanja? Pa evo i u ovoj emisiji su gostovali gosti, odnosno ljudi koji imaju drugačije mišljenje. Zbog čega mislite? Nemam ja ništa protiv da vi bilo ko ima drugačije mišljenje. Nego ja mislim da stvarnost govori drugo od onoga što se promoviše.
I ako vi date sav prostor, da vam kažem, ovdje su mogle najlepše stvari na ovoj vašoj televiziji da se desi i da se o njima razgovara. I dobro je što su razni ljudi dobili prostor. Ali tog prostora nema na nacionalnoj frekvenciji. Nažalost. Na nacionalnoj frekvenciji dobijaju prostor samo ljudi koji zagovaraju potpuno druge teme. A zato što ti zagovarači tih tema dolaze ispred vlasti, pokušavajući da objasne ljudima i da im na nizak način podilaze. I zbog takvog neodgovornog pristupa mi imamo ovo što imamo danas. Pitanje je da ćemo se uopće izboriti. Dobro, dakle, možda možemo i zaključiti da je nedostatak debate i u ovoj temi na nacionalnim frekvencijama možda doveo do toga da sada imamo opet podeljeno društvo i po pitanju vakcinacije. Mi imamo jednu nesposobnost i diletatizam na vlasti koji nas skupo košta. To je moj stav. E, da li ste za uvođenje COVID propusnice? Pa ne, ja vam kažem, dakle, ako bismo uradili vakcinaciju kako treba, COVID propusnice nam ne bi bile potrebne. Ja govorim o vakcinaciji, ne govorim o, dakle, to su stvari koje su izvedene. Ja govorim o srži i početku problema. Dobro. E sada, kada govorimo o vašoj stranci, i sami ste rekli da vam se priključili Ne davimo Beograd i Obranimo reke Stare planine, je li tako? Nisu nam se priključili, napravili smo partnerstvo. Mi partnerstvo. Smo partneri, da. E, po čemu se razlikuju vaša stranka i ova dva pokreta? Da li ste, kako ste, da kažem, pobedili te razlike? Pa tako što smo se dogovorili oko politike, ne oko toga ko se kome više sviđa i da li ko ima račun ko će koliko glasova da dobije. Ne, nego dogovorali smo se oko politike. A politike su ove tri tačke koje sam rekao malo pre, dakle Srbija na zapadu i njeno snažno pozicioniranje, uključivanje rješavanja pitanja Kosova i novi ljudi u politici. Ljudi iz Ne davimo Beograd su novi ljudi u politici. I ljudi koje oni okupljaju oko sebe, naročito u Beogradu, to jesu. Aleksandar Jovanović Ćuta je potpuno nov čovjek u politici. I to neko koga mu ja čestitam jer se on odvažio da dosta hrabro uđe u borbu sa svim tim nedaćama koje su zadesile ljude, da li na Staroj planini ili svuda drugde, po Srbiji nam se strašno ugrožava i ruši životna sredina. I iz te borbe u poslednjih nekoliko godina on je proizašao kao jedan veliki zaštitnik koga građani, gde god smo bili zajedno, dok sam imao priliku da se uverim kao i moje kolege, izuzetno uvažavaju cene. I na kraju oni su svi čuli za ovo što smo mi radili u Šapcu i mi smo toj našoj politici tri tačke dodali i tačku koja se odnosi na rešavanje stvarnih potreba ljudi u gradovima u kojima žive, jer je to onako temelj lokalne politike za grad Beograd koju na ovim sljedećim izborima želi da predstavi Ne davimo Beograd i negde upružajući jedni drugima podršku, mi zapravo pokazujemo da je dogovor moguć. Da je politički dogovor moguć, iako nas svi ubeđuju da to nije moguće. A eto, uspeli smo da onako, imajući potpuno otvoren um, razgovarajući sa svojim kolegama, dođemo do jedne zeleno-leve kolone ili bloka, koji verujem da na sljedećim izborima može da igra ozbiljnu ulogu. Zeleno-leve i da li bi u tom slučaju, evo ponovite, ukoliko vas ja nisam dobro razumela, vi ste malo pre rekli da vam se mogu priključiti i desni, je li tako, ukoliko se dogovorite. Pa znate, ako je desnima prihvatljiv naš program koji se zove Zeleni dogovor za Srbiju, koji ima sve ovo što sam ja sad rekao, naravno, onda desni više neće postati desni, neće ostati desni. Ili ćete vi biti negdje u centru? Pa, to vam kažem. Mi se ne dogovaramo na nekakav neprincipijelan način. Jasne. I ne dogovaramo se radi dogovora, nego se dogovaramo radi suštine. A suština je dokument, a taj dokument objašnjava suštinske vrednosti, a te vrednosti smo jasno pokazali i ko je spreman da takve vrednosti prihvati, očigledno pokazuje da se i promenio, i da će onda negdje, kako bih rekao, ta naša borba moći da ima mnogo veći, kako bih rekao, dohvat nego do sada. Kao što sam rekao, mi smo potpuno otvoreni za saradnju, nego nešto mislim stvarno da ovi desni, da se njima ovaj naš dokument neće svidjeti zbog ovih prvih tačaka o kojima sam govorio. Napravit ćemo ovdje kratku pauzu. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Ostanite uz naš program. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustručavanja. Nastavljam razgovor sa gospodinom Zelenovićem. Pomenuli ste Evropsku uniju, pitanje Kosova. Međutim, navodno, prema istraživanjima
građani i, kao što ste i rekli, uspela je vlast da uradi to da se ljudima više negde i smuči taj ulazak u Evropsku uniju. Međutim, po pitanju Kosova nije se bitno stav promenio. Mm-hmm. Pa kako gledate na ta istraživanja, a to je da je Kosovo sastavni deo Srbije, a za Evropsku uniju, pa prosečni građan bi rekao, pa može ući, a i ne mora. To su sve teme koje moraju da se objašnjavaju građanima stalno. I kada vi imate posle 9 godina ovakve vlasti, takva istraživanja o kojima vi govorite, naročito ona koja se odnose na evropsku perspektivu Srbije, onda vidite da je vlast uspela. Da je uspela u svojoj nameri da baveći se na jedan potpuno pogrešan način evropskom perspektivom, učini da građanima to ne bude važna stvar. I da uopšte više nije ni bitno da li smo mi deo bilo čega, važno je da ovde negde se stvari zatvore, da mi budemo jedno zatvoreno društvo u kome će jedan čovjek da upravlja svim i svačima, mi ostali ćemo valjda da budemo nekakvi podanici, jer za Boga, eto, imamo neku vlast koja je nešto valjda omiljena ili prihvaćena u svetu i treba da budemo zadovoljni time što imamo. Ja mislim da zadatak ljudi koji su u politici je da pokazuju put. Zadatak ljudi u politici je da otvaraju teme koje nisu omiljene teme. Da je zadatak ljudi u politici da negde objasne kako i zašto misle da stvari mogu da izgledaju i drugačije. I to je ono što ja radim. I puno ljudi je reklo da formatiranje ove politike zelenog dogovora sa ove tri ključne tačke je hrabra politika u ovom trenutku, jer se mi nalazimo u okolnostima koje su daleko od dobrih ili daleko od onih koje smo imali 2012. godine, na primjer, i da se mi vraćamo negde u 90. i sa osjećanjima ljudi, i sa njihovim izgledima, i sa njihovim nadanjima. Naš zadatak je da to osjećanje menjamo nabolje, da objasnimo zašto to želimo. Mislim, tačno je da i svet i Evropska unija ima puno svojih problema, ali to ne znači da smo mi zbog toga zaboravljeni. Sa druge strane, mi treba da učinimo ovaj prostor ovdje interesantni za dalji razvoj, za dalju saradnju. I nemamo mi šta da se na koga ljutimo. Dakle, vladavina prava u Srbiji nije na dobrom nivou. To vam kaže u posljednjem izveštaju Evropska komisija, ali što kaže Evropska komisija, nego baš kad smo imali ove razgovore oko izbornih uslova, na primjer, ODIR kao jedno međunarodno telo koje zapravo meri izbore u svim državama, pa i u Evropi, pa i u Srbiji, je rekao da u našem izbornom procesu u posljednjih nekoliko puta imate 29 stvari koje se moraju odmah promeniti. To su 29 stvari na koje da vlast krši zakon i koje nisu na dobar način uređene, što dovodi do toga da se zloupotrebljava izborna volja građana na samim izborima. Kada smo razgovarali sa europarlamentarcima, a sa njima smo razgovarali da bismo imali garant za naš dogovor sa vlastima, dakle, mi smo uspeli da dotaknemo samo 8 od tih 29. Dakle, čak nismo uspeli da obradimo sve probleme koji postoje zato što nijednog trenutka vlast nije želela da učini bilo kakav ustupak. A dobro, negde pretpostavljam da ste i vi između ostalog znali da vlast neće napraviti. Dobro, svi mi znamo da je vlast loša. I da neće napraviti. I sad, znate kako, vi ne možete da se naviknete na to da je vlast loša. I ne možete kažeti, pa dobro, oni su takvi, oni ne mogu da se promene. Naš zadatak je da pokušamo da ono što je vredno i što je važno i što očigledno svi razumeju da je važno, treba da se promeni. I na koga se više bi vršio pritisak? Na vlasti ili na evroparlamentarce? U kom smislu? Pa da se dođe do nekog rešenja, iako one nisu na kraju dakle, to neki uspjeh. Da razaznam, mislim, da raščistimo stvar. Uh-huh. Mi smo tamo razgovarali sa vlastima, ali pošto im ne verujemo, i pošto iskustvo govori da im se ne može verovati, mi smo razgovarali u prisustvu ljudi iz Evropskog parlamenta. Na to prisustvo smo pristali i mi i vlast. Uh-huh. Ništa tu nije bilo nametnuto. Dakle, mi smo razgovarali u prisustvu evroparlamentaraca i koji su trebali da potvrde da to što mi se dogovorimo, ako se dogovorimo, će biti i izvršeno. Međutim, u tom razgovoru mi se nismo dogovorili. A nismo se dogovorili zato što ništa od ovih 29 stvari koje sam ja sad vama rekao nisu rešene. Nije ni jedna rešena. Pa da je jedna rešena, pa da o njoj razgovaramo. Nego ni jedna. I zato mi nismo mogli da prihvatimo taj dokument. Ali
onda je vlast, pošto ima tu moć i može preko medija da to sve objasni, objasni kako je Evropski parlament, odnosno predstavnici Evropskog parlamenta su nama dali neki dokument, a onda ga opozicija nije prihvatila, a vlast je sve prihvatila. Dobro, da li ste mogli da recimo... Samo da kažem, izvolite. Dakle, to nije istina. Izvinjavam se, dakle, nije istina da je vlast nešto prihvatila, a da je to i proizašlo kao rezultat rada Evropskog parlamenta. Naprotiv, mi smo se dogovarali, nismo se dogovorili jer se ništa suštinski nije promijenilo, pošto se ništa nije promijenilo, mi nismo mogli da prihvatimo taj dokument i tu su za nas razgovori gotovi. To ne znači da je naša borba gotova. I to ne znači da sad mi treba da se predamo i kažemo, bo jeste, vlast jeste stvarno loša i tu se ne može ništa uraditi. Gledat ćemo da se bavimo drugim vidovima borbe. Pa kako ćete izvršiti pritisak? Pa tako što ja vjerujem da, mislim, meni je onako jedan dobar pokazatelj za sve taj ekološki protest, odnosno ekološki ustanak koji se desio 11. septembra, gde je nas 15.000 bilo na tom protestu, gde su došli ljudi iz raznih delova Srbije i pokazali da postoji. Mene su pitali ljudi kako se sad ovo menja, kako se stvari popravljaju. Evo ovako, tako se popravljaju. Tako što on dođe 15.000 ljudi i kaže ne može tako, ne može Rio Tinto, ne može zagađenje. I onda vi vidite da posle toga više niko ne sme da pomene Rio Tinto. Jeste čuli vi posle tog protesta da je neko pomenuo Rio Tinto iz vlasti? Ne smiju da zucnu više o tom. Tako se stvari menjaju. I sad hoćemo da organizujemo još jedan protest. Mislim da u toj seriji protesta koji treba da se dese, Zrenjanin takođe igra važnu tačku. I naročito Ling Long i ova katastrofalna situacija sa pijaćom vodom u Zrenjaninu. Te afere i korupcija koja očigledno je uplela tu svoje prste. Dakle, zato moramo zajedno sa Zrenjanincima da dođemo do toga da se izrazi jedan opšti građanski protest. Ništa nasilno. Mi po ustavu i po zakonu imamo pravo da protestujemo. To su mirni građanski protesti na kojima veliki broj ljudi kaže da se sa nečim ne slaže. I ja mislim da će to biti moguće da se desi u puno gradova u Srbiji, kao i u Zrenjaninu. I evo, sad ulazimo u tu jednu seriju. I evo, ja mogu sad i odavde sa vaše televizije da najavim to. To će početi da se dešava. Dakle, počeše da se dešavaju protesti. Ali čekajte, da li su to ekološki protesti ili su to protesti za poboljšanje izbornih uslova ili kako ćete ih već... Malo pre sam vam rekao, sve su vam to iste borbe. Sve su iste borbe. Pošto vi ne možete da promenite situaciju sa ekologijom u Srbiji, kao što ne možete da promenite situaciju u vladavini prava, ako ne dođete u priliku da institucije počnu da rade svoje posao, da se primenjuje zakon. A da bi one mogle da rade svoje posao, da se primenjuje zakon, mora da se dođe do kvalitetnih izbornih uslova, preko izbornih uslova se dođe do izbora. A onda na izborima da građani slobodno izraze svoju volju i promene to što ne valja. To je put. Ali, dobro, sad imamo i tu više mišljenja, a to je zbog čega bi sada građani, da tako kažem, radili posao političara, to je obezbediti te bolje izborne uslove. Izvinite, što bi Tanji Fajon više stalo nego bilo kome u Srbiji? Zašto Tanji Fajon i Aleksandru Bilčiku, odnosno pardon, Vladimiru Bilčiku, su važniji izborni uslovi nego građanima Srbije? Pa nije to borba moja da bih ja dobio fotelju ili bi neki moj kolega mesto u skupštini ili u odborničko mesto u lokalnom parlamentu. To je naša zajednička borba. Pri tom, ja ne mislim da tu treba bilo ko na bilo koga da se ljuti. Nego da, to jeste posao političara. Ali to je posao političara koji to treba da počnu da rade sa građanima, a ne da se dogovaraju za zatvorenih vrata. Pošto svi ovi dogovori koje smo mi imali u svim ovim prethodnim, mogu slobodno kažem, generacijama, su se dešavali za zatvorenih vrata. Dešavali su se bez saglasnosti građana i bez izražene volje građana da oni to žele. A da li ovde ikad iko, vi ste iz Beograda, vaše kolege su iz Zrenjanina, da li ovde iko ikad zaista birao svoje predstavnike? I na lokalnim i na parlamentarnim listama, ne na izborima, nego prethodno. Dakle, koga ti prethodno imaš kao ponudu na nekakvim izborima? Ja sam pre godinu dana nudio svojim kolegama u opoziciji da napravimo pred izbore. Na isti način koji su se oni dešavaju u Americi svake godine ili u Budimpešti pre dve godine kada su pobedili na izborima. Evo sad su napravili predizbori za parlamentarnu listu i ova dama iz Budimpešte je pobedila. Njima ona će nositi tu parlamentarnu listu svih, ali su oni do toga došli zajedno sa građanima. Ja sam nudio da se to desio, međutim niko nije hteo. Niko nije hteo. I sad pitanje, zašto vi ne želite da mi napravimo nešto zajedno sa građanima? Ne, bolje je iza zatvornih vrata. Ja neću iza zatvornih vrata, evo sad vam kažem. Zato što ne vidim da tu ima potencijala da se desi promjena. A suštinska promjena je zapravo u uključivanju građana. I mogu da vam za to vrlo konkretna rješenja iz Šapca.
ako vas to interesuje. Da, interesuje me, ali hajde samo prvo, kada ste već pomenuli opoziciju, eto vidite, i sami ste rekli, opozicija se ne može složiti, opozicija je godinama pasivna u odnosu na vlast i došli smo do ove tačke gde vam treba podrška građana. Međutim, u koga ćemo upreti prstom? Da li će to opet biti Aleksandar Vučić, on je kriv za sve, ili ipak odgovornost nosi i opozicija? Pa da vam kažem nešto. Moje iskustvo iz obilaska Srbije u poslednju godinu dana, zajedno sa kolegama s kojima smo napravili otvorenu građansku platformu Akciju, koja ima taj politički dokument, zeleni dogovor za Srbiju. Dakle, mi nismo ošte pričali o Vučiću. Ja ga nisam ni pomenuo. Ne zato što, zato što sad nemam šta da kažem, nego zato što to nije tema. Nama, u našim razgovorima, to nije tema. Nama je tema kako može da se promeni sistem, kako mogu da se promene uslovi u lečenju, kako može da izgleda bolje obrazovanje, kako treba ljudi da se više uključuju u odlučivanje, kako svaka kuća da dobije izolaciju, da troši manje energije, dakle da troši manje, a da vredi više po kvadratnom metru, kako dođemo do toga da se iznosi smeće organizovano iz svake kuće u Srbiji, a iz 50% od domaćinstava se i dalje ne iznosi smeće uređeno. I zato se stvaraju deponije. Zato se stvaraju deponije. Kako da izgledaju te deponije, da li može da se na uređen način odnosi smeće i ono deponuje, kako izgleda da hoćemo da svako mesto u Srbiji dobije prečistač otpadnih voda. Tragično je da danas imate jedan ili dva prečistača u celoj Srbiji, a treba vam 300 prečistača. Kako do toga dolazimo, kako da se novac za te stvari obezbedi? Možda je bolje da dobijemo 75% novca iz kredita, odnosno, pardon, 75% novca iz budžeta Evropske unije, iz njihovih sredstava za subvencije, odnosno za pomoć, umjesto što uzimamo preskupe kredite od Kineza, bez ikakvog saznanja koliko ti krediti nas koštaju. To ste saznali u Briselu kada ste bili na konsultacijama? Ne, nisam to saznao. Što ste nedavno ste bili u Briselu? Bio sam u Briselu, ali nisam tamo razgovarao o tome. Tamo je svima bilo neverovatno da Srbija ne želi besplatne pare iz Evrope, nego želi kredit iz Kine. Jednostavno, vi to ne možete da objasnite, ali to se ovde u Srbiji ne komunicira na taj način. Dakle, naša javnost ne zna da smo mi uzeli kredit od Kineza, da bismo radili vodu i kanalizaciju. I to ćemo uraditi 6 ili 7 prečistača i možda ćemo uraditi nešto malo po selima i neke kilometre mreže. To nije dovoljno. Drugo, kako smo došli do toga? Nama se to predstavlja kao neki poklon iz Kine. Znate, ovde vam se pruge i vozovi iz Kine predstavljaju kao pokloni. Ovde vam se vakcine iz Kine predstavljaju kao pokloni. Mi smo to sve platili. A ne znamo koliko smo platili. Još uvek utvrđujem, ja ne mogu da utvrdim cenu koliko košta jedna vakcina iz Kine. Koliko smo je platili, koliko košta taj kilometar pruge i koliko košta taj voz koji nikako da stigne. To mi se plaćamo. I sad treba da otvorimo te teme da nam neko kaže kako se to do toga dolazi. Jer sve ovo vreme nemate odgovor. To su sve teme o kojima treba da se razgovara sa građanima i naravno se razgovara sa, kako bih rekao, uređenim svetom, najpre sa Evropskom unijom, pošto ja nisam čuo da smo mi promenili kurs kao država. Ja čujem da će kao da se ide u Evropsku uniju, samo se ne zna kad će da se krene i kad će da se urade te ključne stvari koje očigledno svi kažu da su problematične. Najproblematičnija stvar je vladavina prava. Ne možete vi da poklonite, bre, 100 hektara najplodnije zemlje u Zrenjaninu Kinezima. Pa nije to ničija dedovina. Nije to ničija očevina. Uzmi ti izvadi iz svog džepa pa pokloni nešto svoje. Ja nisam čuo nijednog našeg političara da je bilo šta dao iz svog džepa nekome. Nego najlakše dati ono što ti ne pripada, što je narodno, što je svačije. Kako može to? To nije po zakonu. Dakle, kako možete vi da poklonite nekom 100 hektara zemlje? Ili hektar? Zašto? A zašto mu poklanjate? Zašto se daju tolike subvencije? Da bi se šta desila ovde neka neverovatna nova tehnologija? Ja nisam čuo da je tu išta novo. Prave se gume, jaka stvar. Tu nema nikakve nove tehnologije. Nego da vidimo mi kako mi zahvaljujući tome negde se neki ekonomski rast dešava ili se ne dešava. Ja nisam vidio da se dešava. Da se dešava, mi ne bismo bili poslednji u Evropi po rastu. Ovde se sad priča i komunicira sa građanima kako taj naš, nazovi rast, je zapravo najmanji pad. Ali mi smo najlošiji po svim parametrima. A šampioni smo u svetu po broju obolelih na milion stanovnika i po broju smrti na milion stanovnika. Tu smo šampioni. I sad, hoćemo li to da menjamo ili ćemo se pretvaramo da je sve u redu? Pošto nije sve u redu.
I svi znaju da nije u redu. I sad ljudi kažu, dobro, to je pitanje ovo koje sam vam rekao sa protesta. Kako se to menja? Kako sad mi da savladamo svoje ove muke u kojima živimo? Evo ovako, kao što se desilo na ekološkom protestu. Zajedno, pa da izjasnimo svoju volju, pa drugi, pa treći put, pa ćemo posle 10. puta svi biti mnogo jači i mnogo spremniji i mnogo snažniji, pa da vidimo onda kako izgledaju izborni uslovi i kako sve drugo izgleda. Ili možemo da sedimo da čekamo do 3. aprila i da vidimo da će nešto da nam pokloni ili da Tanja Fajon ili kogo drugo. Mnogi su zamerili Aleksandru Jovanoviću ćuti što je ekološki protest, kako kažu, iskoristio u svoju političku promociju. Šta vi na to kažete? Pa nije iskoristio. Mogu da kažem da to nije tačno. A mnogi zameraju, a uglavnom zameraju oni koji su se uplašili. Da bi možda sad mogla da se potpuno promeni situacija, znam da se uplašila vlast, a čuo sam da se uplašila i opozicija. I da nikome ne odgovara se pojavi neki novi politički faktor koji očigledno uživa podršku kod građana. I to je strašno. Umesto da se takvi ljudi koji su se odvažili, koji su se ohrabrili da budu podržani, da budu istaknuti, da im se pomogne da... Dakle, Aleksandar Jovanović Ćuta nije političar. On čovjek nije u svemu tome, ali je bar bio iskren i rekao ja hoću. Ja hoću da se borim i pozvao druge da se bore zajedno sa njim. Niko neće da uđe u politiku, zato što se uglavnom ljudi plaše i s pravom se plaše i s razlogom se plaše. Ali taj njegov čin bi trebao da bude čin ohrabrenja. I ja sam mu rekao svaka ti čast, jer ti si odlučio. I sad ćeš trpeti i maltretiranja i pritiske i sve, ali on je dovoljno snažan, jak i ozbiljan čovek koji to radi ne od juče. I ja mislim da ćemo mi zajedno sa njim, zajedno kao što sam rekao sa kolegama, iznedaju brat, napraviti jednu snažnu, kvalitetnu političku opciju da građani neće imati nikakav problem da tako nešto podrže. Zato što je on nov čovjek u politici, zato što su naše programi donose suštinsku promjenu. Evo to, mi smo, pošto nismo uspeli da se dogovorimo sa kolegama oko tih predizbora na kojima bismo došli do najbolje moguće ponude, mi smo u našem programu stavili predizbore kao obaveznu stvar. Niko neće moći, ko bude bio sa nama na listi, da se kandiduje bilo za poslaničke, bilo za odborničke mandate, bilo za šta god drugo, ako prethodno nije prošao proveru kod građana. I mi ćemo organizovati predizbori kad budemo se dogovarali oko parlamentarne liste. Ja želim da znam ko su najbolji ljudi Zrenjanina, za koje drugi Zrenjaninci hoće da glasaju i da takvim ljudima otvorimo prostor da uđu u politiku. Da ih zaštitimo i ohrabrimo i poguramo, jer očigledno nam je to potrebno. Svima. I tako će isto biti u Nišu, i u Kragujevcu, i u Novom Sadu, svim mestima. I ja vam kažem, ima takvih ljudi. Ja sam ih sreo svud po Srbiji. I pričat ćemo u nastavku o strategiji vašoj za predstojeće izbore. Samo za trenutak da se vratim. Upravo iz ekoloških udruženja su vas optužili da ste bili u Briselu na tajnim pregovorima o tome kako, odnosno na koji način dovesti Rio Tinto u Srbiju, a da bude, da kažem, prihvatljiv. Šta kažete na te optužbe? Pa, znate kako, to je jedan maliciozan, ili da kažemo zlonameran komentar neke aktivistkinje koja je zloupotrebila jedan video koji sam ja poslao kada smo bili u Briselu, Dobrica Veselinović i ja. Mi smo tada upravo završili sastanak sa evropskim zelenima. Na tom sastanku su bili europoslanici koji pripadaju zelenoj evropskoj partiji i to iz najuticajnijih zemalja. Dakle, iz Nemačke, iz Francuske, iz Austrije. I sa njima smo razgovarali o modelima borbe protiv toga. Kako su njihova iskustva i kakvi su modeli njihove borbe sa sličnim izazovima u njihovim zemljama, u njihovim državama, jer su oni daleko iskusniji od nas. Vidite da su ti zeleni, da kažem, zelene stranke i zeleni pokreti ne samo u Srbiji, nego i uopšte u ovom regionu Zapadnog Balkana u povoju. I da nam treba iskustvo. I eto, mi smo tamo dobili odlične savete i ja mislim da će iz tih saveta i konkretnih pomoći proizaći sa sledeći neki koraci u našoj zajedničkoj borbi. Zato čim budem to završili, mi ćemo to i objaviti. Dakle, to će biti jedna vrlo interesantna vest kada se pojavi, još nije trenutak za to, ali mi smo tamo išli da se borimo za to da nama Rio Tinto ne ukrade budućnost. I tražili smo savete od onih koji su, mi verujemo, iskusniji od nas.
I to je cijela istina oko Brisela. Druga stvar koja se komunicira... Samo da raščistimo dok smo već tu, da li je Rio Tinto ili bilo koja druga kompanija koja planira iskopavanje litijuma? Da, bilo koja. Dakle, u pitanju je održivost, dakle, šta smo mi razgovarali, u pitanju je održivost jednog takvog projekta. Uh-huh. Ja nemam ništa protiv da svaka kompanija u Srbiji nešto istražuje, radi, ulaže novac u svoje studije izvodljivosti projekta, procenu uticaja na životnu sredinu, to je sve po zakonu, tu nema nikakvih problema što se mene tiče i ovih ljudi koji smo se razgovarali. Ali je pitanje da li je to nama potrebno i šta će se desiti ako se takav jedan projekat primjeni, kakvi su njegovi efekti na naš život. To niko nije izmerio, to niko nije uradio, to niko ne zna. I to je još jedna stvar kojom nas vlast zapravo drži u mraku, stavljajući nam u izglede da ćemo mi od toga živjeti fantastično. Vi ste čuli da je vlast govori da će tu biti neki 19 milijardi evra godišnje prihoda od baterija, od automobila, od kamiona. I evo, grade se i putevi u tom delu, znate i sami Šabac. Ali niko nije uzeo u obzir šta ćemo mi izgubiti zbog tog projekta. Uh-huh. Poljoprivredu, imovinu, na kraju krajeva vodu. Dakle, pijaća voda je resurs kojim se sad trguje na berzi. I mi ga, za divno čudo, imamo. Možda ga vi ovdje u Zrenjaninu nemate, ali ga mi tamo u Mačvi i u Jadru imamo. Imamo ga u ogromnim količinama, 4,1 tona pijaće vode u sekundi, najviše kvaliteta. Ne treba ništa da se obrađuje. Ne znam da li znate, Šapčani sad piju vodu iz izvorišta koja se uopšte ne prerađuje. Ona se samo izvadi iz zemlje i ubaci u sistem. Znači, nema prerade. Nije kao u Beogradu. U Beogradu mora da se prerađuje voda, pošto nije dovoljno ispravna. A ova naša je pijaća i ima je dovoljno za 14 gradova kao što je Zrenjanin. Dakle, ima vode za cijelu Vojvodinu. To je sad samo pitanje, ako nema vode, da se ona tamo negdje obezbedi. Sad, kada bismo uzeli, to je moja poruka i Zrenjanincima i ja mislim da ćemo o tome još pričati. Dakle, sad postoji izvorište koje je potpuno spremno da dobavi potrebne količine pijaće vode za Zrenjanina, ako ne može na drugi način da se obezbedi. Trebalo je da bude protest u Zrenjaninu, pa je odložen. Zbog čega se teško dogovarate? Pa ja ne mislim možda da se teško dogovaramo. Mislim da se odlično dogovaramo. U kakvim okolnostima radimo i kakvi su resursi na raspolaganju i kakav je pritisak. Ja mislim da stvari idu bolje nego što smo očekivali. Pa evo, prošlo je samo godinu dana, imamo organizaciju, imamo 30 članica, imamo odbornike u skupštinama lokalnim, imamo politički program do kog smo došli zajedno, od početka, od nule. Imamo sad šta da poručimo građani, imamo ideje, vrlo konkretna rješenja, ja sam sad iznao 5 rješenja. To su sve rješenja koja suštinski menjaju stvar. Onog trenutka, kada budu građani počeli da biraju svoje predstavnike zaista, onda im se neće desiti oni ljudi koji sad predstavljaju njih u nacionalnom parlamentu, koji su sramota za ovo društvo. Dakle, i zato ćemo kroz ovaj proces pred izbora kod nas u organizaciji mi doći do najboljih mogućih kandidata. I tako mislimo da treba svi da rade. Ali pošto ne rade, evo, mi smo krenuli. I to je promjena. Kad neko kaže menjaću sistem, želim promjenu sistema, šta to tačno znači? I evo, ja sam ponudio neka od njih. I evo, raspoložen sam da pričamo drugima sve što vas interesuje. Mm-hmm. I pričat ćemo. I hajde sada da pričamo o toj promjeni sistema, odnosno kako sada kako kontrolisati izbore? Koje rješenje imate? Pa dobro, vi ste vidjeli, i to isto vlast jako vešto komunicirala, da sam ja sa Dobricom Veselinovićem išao u Brisel da se žalim na svoju državu. Da sam pre toga išao u Strasbur da tu žakam svoju državu, kako oni kažu. A zapravo ja sam išao da branim svoju državu, da branim pravo svakog građanina da slobodno izrazi svoju volju. I mislim da uspevam u tome, ne zato što tamo idem pa nekog opanjkavam, nego iznosim vrlo konkretne dokaze i upoznajem ljude sa činjenicama. I imali smo dokaze sa posljednjih izbora u Šapcu, gdje je izborna volja Šapčana pokradena, i mi još uvijek čekamo Ustavni sud da se po njima izjasni. I tako i za sve druge stvari. Dakle, javna je stvar da se izbori u Srbiji kradu. To sad više ne morate nikome da objasnite. I sad je važno da se mi dobro organizujemo, da tu krađu zaustavimo. Imamo i neke ideje povodom toga. Da način na koji se direktno prekida lanac kontrole
između Srpske napredne stranke i samog biračkog mesta i građana koji dolaze pod pritiskom da glasaju je zapravo ključni. I tu treba da se desi najvažnija promjena. Očigledno da nećemo uspeti da sprečimo pritiske na radnim mestima, da nećemo uspeti da neke tu stvari uradimo koje su sad evidentne, ali to vam je tako na današnji dan. To vam je tako sad dok mi razgovaramo. Možda za mesec ili dva, ako budemo dobili tu energiju potrebnu od građana, možda će stvari izgledati drugačije. Sve zavisi od nas. Evo, ja mogu da pričam 3 sata ovako samo da ne pomenjem jednog trenutka, ni Vučića, niti bilo koja drugog. Dakle, ali imam ja interesantno pitanje sa vas u nastavku. Ali moramo sada napraviti kratku pauzu, ali evo jedva čekam taj treći deo. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo emisiju. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustručavanja. Gospodine Zelenoviću, mnogi vam zameraju što, kako kažu, ste eto sad odjednom postali zeleni. Šta na to kažete? Pa ne bih ja tu nešto puno odgovarao u smislu da li jesam ili nisam. Ja mislim da je najbolje da kogod ne veruje ovo što sad ja budem rekao, može da dođe u Šabac i da to proveri. Jer tamo gde smo mi imali priliku da radimo nešto zajedno, mi smo tako razvijali sopstveni grad. Ja sam ponosan na činjenicu da su ljudi koji su sa mnom radili u gradu, radili stvari koje su neobične za Srbiju, nove i prve i za evo, Srbiju. Evo sad nam recite šta ste za vreme šestogodišnjeg mandata kao gradonačelnika Šapca uradili i šta je od toga primenjivo na možda neke druge gradove ili uopšte generalno Srbiju? Pa ako je nešto zvalo se to zelena politika ili direktno građansko odlučivanje ili termoizolacija ili upravljanje administracijom ili efikasnije obrazovanje ili zdravstvo, ako je nešto od toga primenjivo u Šapcu, primenjivo je svud u Srbiji. Dakle ja vam to garantujem. I za to ne treba uopšte puno novca. Sada smo pitanje da li vi mislite da je to dobro. Kada smo mi to počeli 2015. godine da radimo u Šapcu, mi to nismo bojili bilo kojom bojom. Nije nam ošte bilo važno da li je to crveno, zeleno ili plavo. Nama je bilo važno da se iznosi smeće iz svake kuće. Bilo nam je važno da kada padne kiša, naše njive ne budu poplavljene. Ispostavilo se da, pošto mi smo vrlo slično u ravnici kao i Zrenjanin, kad padne kiša, kanali su puni smeća i onda počnu da plave okolno poljoprivredno zemljište. Onda smo ušli u jednu seriju čišćenja tih kanala i za 1 000 000 evra očistili 100 km kanala i više nemamo problem sa plavljenjima. Smo tad uočili da zapravo se svo smeće baca u kanale, ušli smo u organizovano odnošenje smeća, otvorili regionalnu deponiju napravljenu po evropskim standardima uz pomoć Evropske unije koja je dala 80% novca i ušli u organizovano odnošenje smeća. U tom trenutku kad smo to uradili, mi smo bili samo jedan od 7 gradova u Srbiji koji ima organizovano odnošenje smeća na isti način u centru grada i 40 km na vrh planine od centra grada. Samo 7 opština u tom trenutku. Jedini smo grad koji je 2015. odnosno 16. napravio, izgradio i ušao u organizovano prečišćavanje otpadnih voda. Mi imamo prečistač već 5 godina, građani plaćaju tu uslugu i to je kao i svaka druga usluga u Šapcu najjeftinija usluga u Srbiji. I to možete da proverite. Dakle, ušli smo u organizovano prečišćavanje otpadnih voda. Sada imamo plan da se iz svakog mesta u Srbiji prečišćava otpadna voda. Da se iz svakog mesta u Srbiji, svake kuće iznosi smeće uredno organizovano i deponuje na sanitarnim deponijama. To su, na primjer, za početak nekakva dostignuća koja nas kvalifikuju da možemo kažemo da, nama je životna sredina zaista važna. Ali onda kad iz toga uđete u sljedeće korake, vi zapravo ako imate prečistač otpadnih voda, vi možete i da se grejete na njega. Ljudi to još nisu otkrili, mi smo završili jedan projekat i ja očekujem da bi on mogu uskoro da dobije i podršku Evropske unije, kao što su dobili prečistač za koje Evropska unija dala 80% para i deponje za koje također Evropska unija dala 80% para. Mi smo grad koji je povukao u nekoliko godina 30 miliona evra od Evropske unije. Besplatnih para. I ako smo mogli mi to da uradimo, zašto to ne može da uradi Beograd? Zašto ne može Novi Sad? Zašto ne može Niš? E u tome je suštinska razlika. Dakle, moguće je. Moguće je da uđete u organizovanu izolaciju stambenog prostora i kuće i stanova na jednak način. Ne ovo kao što sad radi vlast tako što menja stolariju, pa od grada do grada promeni se nekoliko prozora. Promena nekoliko prozora ne može da štedi energiju na način, ne može da donese promenu na način na koji je to potrebno. Promena prozora, ovako kako sad radi ministarka Mihajlović i njeno ministarstvo, treba će nam 500 godina da promenimo prozora.
Dakle, nije to ideja. Ideja je da se uđe upravo u smanjenje potrošnje, a to je tako što se uradi termoizolacija. Imamo iskustva iz našeg grada, imamo najbolje ocenjeni projekat Evropske banke za obnovu i razvoj, koji se eto čudnog li čuda desio baš u Šapcu, u kome smo uspeli da jednu javnu kompaniju, koja se zove Gradska toplana, pretvorimo u ESCO kompaniju. To je kompanija koja ulaže i štedi energiju sebi i svojim građanima, i da kroz taj proces napravimo model iz koga Evropska unija može da šalje novac direktno građanima, da građani plate izolaciju svoje zgrade ili svoje kuće preko gradske toplane, a onda da im gradska toplana tu investiciju naplati kroz uštedu energiji, koja mora biti evidentna i prikazana na računu. I to je proces za koji smo mi dobili nagradu. Do sada se 50 zgrada u Šapcu na taj način izolovali, sad svi stoje u redu da bi povećali vrednost svoje nekretnine i smanjili potrošnju energije, imali manje račune. To je posao u kome vi angažujete domaću operativu, to je posao u kome vi angažujete domaće materijale, sve domaće. I ušteda energije je takođe domaća. I nas smanjujemo spoljno-trgovinski deficit zbog prevelike potrošnje tako što bismo svi štedili. To je posao od 3 do 5 milijardi evra, koji kada bi se radio kontinuirano u 5 godina, bi doveo do rasta od 8 do 10% društvenog bruto proizvoda. Mi bismo mogli za 5 godina stignemo Hrvatsku i Sloveniju. Kada bismo to zaista htjeli na jednom projektu, na jednom poslu, za koji se očigledno pokazalo da ima interesovanja kod građana. Hoće građani da učestvuju u pametnim i logičnim i smislenim projektima, kao što neće da učestvuju u glupostima. Samo im treba dati prostor i omogućiti im. Mi smo grad koji je sproveo direktno građansko odlučivanje od 2015. godine. To ne postoji po Srbiji. Da li iko ikad vas tamo gde vi stanujete pitao kako biste vi potrošili 100.000 evra ili milion evra, koliko se skupi, na primjer, od poreza na imovinu u vašoj mesnoj zajednici? Kako to funkcioniše u praksi? Nikad niko nigde nije pitao. Ja ne znam, evo, ne znam kako izgledaju mesne zajednice ovde u Zrenjaninu, ali zamislite mesne zajednice koje imaju budžet gde stvarno građani mogu da odlučuju. U prvom ciklusu se upoznaju sa tim koliko novca imaju, onda predlažu ideje i projekte. Gradska uprava svakoj toj ideji i projektu da određeno ime i vrednost u skladu sa važećim cenama i propisima, a onda se to sve stavi na jedan glasački listić da bi u drugom krugu, obično s jeseni, građani izašli i glasali. To je praznik demokratije, bio je kod nas. Kada ljudi izađu i ne glasaju predstavnike, ne glasaju političare, ne glasaju kako da potroše svoje pare, koje su sami uplatili u svoje mesno zajednice od poreza na imovinu. I onda vidite kako se iz godine u godinu menja komšiluk u kom živite, u kom imate bolju ambulantu, kvalitetniji vrtić, više klupa. A da li je i danas tako kada ste izgubili izbore u Šapcu? Sad nije tako. Odmah su ukinuli referendume. Mi smo to zvali u Šapcu referendumi. Odmah su ih ukinuli. Zbog ovih tema o kojima vam govorim, dakle, ove tri teme koje sam vam rekao, došli smo u priliku da pričamo o tome da smo mi zeleni. Zeleni nisu samo ekologija. Zeleni su u Evropi krenuli kao ekologija. Sada je to jedna politička organizacija koja, kao što vidite, ima treći rezultat u Nemačkoj i drugi ili treći rezultat po evropskim državama. Oni ovdje nemaju svoje partnere zato što nema političkih organizacija koje imaju odgovore ne samo na ekologiju, nego na sve ove teme o kojima mi večeras govorimo. Evo, mi ih imamo. Imamo i neka konkretna dostignuća. I ako je moglo u Šapcu da se uradi ovo što vam ja govorim za 5 godina, to može i u Sarajevu, može i u Podgorici, može da se uradi i u Skoplju, i u Tetovu. Svuda može. Dakle, mi imamo rešenja koja mogu da budu vrlo lako primenjiva, pošto su to sve slični politički i društveni sistemi, mogu da potpuno promene način na koji se Zapadni Balkan razvija. I ja mislim da to građani treba da čuju. I da bi treba da sutra, kad budu bili neki izbori, biraju između nekakvih rešenja za i doveka glasanja protiv. Da li planirate da stopite ta partnerstva sa konkretno zelenima iz Nemačke ili druge? Da, mi smo podneli aplikaciju za članstvo u Evropsku zelenu partiju. Imali smo jednu seriju sastanaka, imat ćemo i posete njihove tokom jeseni i zime. Ali ono što je važnije u ovom trenutku, i ja verujem za ovaj region, pošto mi želimo da negde savladamo ove muke koje sad imamo u regionu, tu mržnju na kojoj svi jašu u prethodnih 20 ili 30 godina, to neprijateljstvo prema komšiluku, to, kako bih rekao, zavada bez ikakvog razloga, samo u dnevne političke svrhe, da pokušamo da uđemo u nekakvu normalnost i u nekakvu konstrukciju, da probamo nešto da uradimo zajedno, umjesto što ćemo da se mrzimo i da guramo klipove u točkove jedni drugima. Mi smo inicirali jedan regionalni sastanak zelenih Zapadnog Balkana. Ja očekujem da se on desi u Crnoj Gori,
uz domaćinstvo Dritana Abazovića i njegovog građanskog pokreta URA i da onda tamo pokušamo da dođemo do tog partnerstva koje je nama neophodno za Zapadni Balkan, da se sve te zelene inicijative, pokreti, pa čak i neke stranke, ukrupne i čine jednu značajnu snagu koja će biti i partner, naravno, zelenim u Evropskoj uniji, ali partner normalnosti. Partner normalnosti svake vrste. Lepota zelenih politika je što one ne poznaju granice. Ne poznaju ni naciju, ne poznaju ni veru. Nego samo najvažnije stvari koje moraju da se urade da bismo sačuvali planetu, da bismo mogli da živimo kao sam normalan svet. To je. Gospodin Zelenović, pomenuli ste vaše mesto, odnosno vašu funkciju na mestu gradonačelnika Šapca. Bili ste 6 godina na toj funkciji. Međutim, postavlja se pitanje, da li ste razočarali deo bojkot glasača kada ste odlučili da ipak izađete na izbore u Šapcu, a potom ih i ipak izgubite? Ti izbori su bili pre 1,5 godina. Znate, od tada do danas niko nešto ni ne pominje puno bojkot. Kada smo mi donosili odluku, ja sam nju obrazlagao više puta svima. I rekao sam zašto mi izlazimo na izbore u Šapcu, a suštinski razlog je bio zašto su Šapčani hteli da se bore. Hteli su da se bore. I to su pokazali svojom izlaznošću. Dakle, izašlo je 66.000 ljudi na te izbore. Mi smo na tim izborima izgubili za 881 glas. Samo. Uz koronu. Dakle, tad je pandemija bila u velikom zamahu. Uz to da su, znate, birači, odnosno glasači koji glasaju inače za nas, svesniji, oprezni i jako su vodili računa da se ne zaraze i sve to što je donekle bilo jedna od tačaka, imali smo bojkot. Kampanja bojkota se sprovodila u Šapcu i samo u Šapcu, jer su samo tamo bili izbori, zaista izbori, nije se sprovodila nigde drugde, ja je bar nisam video. Da sam je video, možda bi negde drugde i zajedno učestvovali u svemu tom, međutim nije bilo. I mi smo se sa svim tim, da kažem, stvarima i opstrukcijama borili i eto, malo je nedostajalo. Ali to sad nije najvažnija stvar. Ono što smo mi utvrdili tokom tog procesa je da se desila velika izborna krađa i to smo dokazali. I očekujem da Ustavni sud, koji sad sramno ćuti na naše ustavne žalbe, donese odluke kako bi se taj proces doveo do kraja. Za nas on još nije gotov. I što se mene tiče, mi ćemo tu borbu nastaviti još neko vreme pred domaćim institucijama, onda prevratno pred institucijama u Strasburu, tamo gde se inače takve stvari i završavaju kada ne možete da dobijete pravnu zaštitu u Srbiji. Ali biste vi primetili da niko više ne pominje bojkot. Ja sam to vidjeli, ste Narodna stranka izlazi na izbore u Negotinu. A mi smo najviše bili napadani od njih. Ja nikada nisam ništa ružno rekao nijekom u opoziciji. Niti ću. Dakle, od početka jako vodim računa, sve pritiske trpim, bavimo se našim stvarima, bavimo se pozitivnim politikama, izlazimo iz destrukcije bilo koje vrste, pozivamo građane, pružamo ruku. Evo je poslednji dokument koji smo poslali, koji bi trebao da napravi dogovor o opoziciji, je bio dokument o nenapadanju, uz sporazum o nekoliko ključnih stvari, ali mi smo ga poslali svima, poslali smo ga i Dverima. Poslali smo ga i Narodnoj stranci, poslali smo ga i ovim ljudima s kojima smo do tada radili u opoziciji na ovom dokumentu za izborna pravila. Dakle, poslali smo ga svima i čekamo da nam se jave, da vidimo da li možemo nastaviti dalje da razgovaramo. Očigledno da mi oko ključnih stvari nemamo problema. Ali kao što vidite, mi igramo i ova naša strana od početka igra vrlo pozitivno i vrlo dobronamerno i vrlo iskreno prema svima. I nastavit ćemo dalje da se borimo. Međutim, ako neki od glasača budu rekli za vas, pa, meni je Zelenović nedosledan, ipak se odlučio da izađe na izbore, ipak je izneverio svoje partnere i Saveza za Srbiju, šta ćete vi reći? Znate kako, ja sam između partnera i Saveza za Srbiju i građana Šapca morao da biram. I to nije bio lak izbor, ali građani Šapca su bili ti koji su hteli da se bore, oni su to rekli nedvosmisleno. I pozdravili našu odluku da izađemo na te izbore. Iz dva razloga, dakle, pored toga što su to rekli, mi smo imali administraciju koja je vodila taj izborni proces, dakle, nisu je vodili nikakvi naprednjaci, nego je vodila gradska administracija izborni proces, dakle, mogli smo da se pouzdamo da će to biti urađeno u skladu sa zakonom. Imali ste dve lokalne televizije i dve lokalne novine koje su izveštavale građane svakog dana o svemu. I sve se u Šapcu znalo. Tako da je sa te strane naša odluka o izlasku bila i tekako utemeljena i bila je dobra borba i ja ne mislim da smo mi u toj borbi izgubili, čak naprotiv. Ja mislim da
će onog trenutka kada sud, zaista svaki normalan sud koji bude uzeo da radi one predmete koji sad čame negde u nekom, na nekom stolu u Ustavnom sudu Republike Srbije, neće moći drugačije da odluči nego da poništi taj izborni proces i da se vrati na početak. Možete samo ukratko da mi ocenite šta je bojkot doneo, a šta je oduzeo opoziciji? Ja sam u tom, da kažem, intenzivnom radu i borbi svo ovo vreme. I uopšte ne mogu da kažem, možda nisam prava osoba da kažem šta je on doneo i oduzeo opoziciji, a mogu da kažem kako građani na to gledaju. I građani očekuju borbu. Građani očekuju da se borite za njih. Građani očekuju da umesto njih uradite stvari zbog koje, ono čemu političari inače služe. Oni očekuju to od političara. A to da li se neko od kolega ljuti ili se ne ljuti, mislim da je super da se priča sa građanima, pa da vam kažu građani šta oni očekuju. Uh-huh. Ja mislim da činjenica da više niko ne pominje bojkot, nam očigledno govori da će se stvari rješavati na drugi način, odnosno verovatno ne izborima, pošto između izbora i ne izbora i možete birati samo da li ćete nešto da radite na ulici ili ne izborima. Ja sam za to da se ide na izbore. Bolje nego. Ja ne volim ulicu. Pokazuje takođe istorija da ti rezultati sa ulice očigledno ne donesu se ono što ljudi očekuju, ali jesam za javno izražavanje građanskog nezadovoljstva. I jesam za to, za grupisanje ljudi. Takođe sam za to da se omogući građanima da glasaju za, da negde u neku pozitivnoj kampanji, u svoju muku i pritiske, izađemo u to šta će to nekakav glas na sledećim izborima kad se ljudi odvaže da na njih izađu, šta će on doneti dobro, šta će doneti novo i kakva je to promena za koju oni glasaju. I da će to zapravo takav pristup izvesti na birališta i na nivou Republike i na nivou Beograda i generalno za predsjedničku kandidata mnogo veći broj ljudi nego inače. Uh-huh. Između ostalog se zalažete i za izlazak u više kolona, ne bi li izašlo... Tako je, pa da, to je upravo to. Dakle, ljudi, i međutim, opet i tu imamo, da kažem, neslaganje sa delom opozicije. Još uvek se niste dogovorili da li je bolji izlazak u više kolona ili da to... Znate, naprotiv, nije tako. Dakle, mi imamo saglasnost oko ključnih stvari. Imate? Ja sam zato rekao, svi se bave time da opozicija nema jedinstvo, a zapravo opozicija ima jedinstvo. Opozicija možda ima nesaglasnost oko jedne stvari, ali oko svih drugih stvari si ti kako razumijem. Mogu da kažem i to smo baš... Pa ajde kažem prvo oko čega se slažemo. Možda nije loše, pa ćemo doći do tog jednog oko čega se ne slažemo. Dakle, ja sam skoro bio sa Pavlom Grbovićem iz Pokreta slobodnih građana i negde smo prošli čitavo te tačke tog dokumenta o kome smo razgovarali i on je rekao da zapravo mi imamo saglasnost oko 80% svega oko čega smo razgovarali. Imamo saglasnost oko toga da ne treba opozicija da se napada. Imamo saglasnost oko toga da treba zajedno da čuvamo kutije. Da promovišemo izbore kao mogućnost borbe i da zajedno radimo na svemu tome. Da imamo saglasnost oko toga da na republičkom nivou treba omogućiti građanima da mogu da glasaju za programske kolone i da imamo te jasno određene programske kolone, zvale se one centar, levi centar ili zeleno ili plavo, odnosno desno, ali da to bude jasno zato što birači koji glasaju za Dveri, njima se možda ne sviđa moja politika vezana za Srbiju na zapadu i oko Kosova, kao što i glasači ne žele da vide predstavnike, na primjer, drugih organizacija na jednoj listi, jednostavno to ih dovodi u zabunu i oni ne žele tu zabunu, žele da imaju vrlo jasnu za koga i za šta glasaju i da im to treba omogućiti. Imamo saglasnost oko toga da treba da zajedno radimo na traženju najboljeg predsjedničkog kandidata, da taj predsjednički kandidat verovatno ne treba da bude stranačka ličnost, nego neko vanstranački koji ima najveći kapacitet da dobija glasove. Samo trenutak, ali sami ste rekli da ste razgovarali sa Pokretom slobodnih građana, ali šta je sa drugim? Ne, dakle, ja sam, hoću da kažem, to je poslednji koje smo imali, viđanje, ali viđamo se i sa predstavnicima Demokratske stranke, mi smo imali sastanak sa ovim organizacijama s kojima smo radili na izbornoj platformi, dakle DS, SSP, PSG, Ne davimo Beograd i mi, radili smo zajedno. I sa Narodnom strankom?
Sa Narodnom strankom nismo imali neku naročitu saradnju, osim zadnji put kada smo bili na tom sastanku, kada smo u prisustvu europarlamentaraca diskutovali o svemu tome, nismo imali neku saradnju, ali smo im poslali ovaj naš dokument i očekujemo da se oni o njemu izjasne, da bi negde onda ušli u neke sledeće korake. Tako da, opozicija ima saglasnost oko ključnih stvari. Ono, sad dolazimo od tog što ste pitali, oko čega se ne saglašavamo, pa to je ta ideja o jednoj listi u Beogradu. Dakle, tu postoji razmimoilaženja. Ono što ja mislim i što je negde procena koju mi vidimo slušajući građane svakog dana, dakle, ne čitajući istraživanje, nego slušajući šta nam ljudi kažu svakog dana, to je da mi verujemo da će, ako budemo imali više programskih kolona, kao i na parlamentarnim izborima, mi zapravo zainteresovati veći broj građana da izađu na glasanje. I da je to zapravo suština. Veći broj građana koji izađu na izbore u Beogradu stvara veliku šansu i mogućnost da se napravi dobar izborni rezultat. Manji broj građana smanjuje te šanse i zato ja sve vreme zastupam tu ideju. Moje kolege sa punim uveravanjem smatraju da, gledajući neka istraživanja, oni misle da to nije tako, ali ja sam vrlo otvoren da o svemu tome razgovaramo i dalje, da vidimo da li može da se postigne nekakva saglasnost o najvećem broju tačaka o kojima smo razgovarali. Kada govorimo konkretno o vašoj stranci, ko bi to bio kandidat na beogradskim izborima? Mi oko toga imamo dogovor sa Ne davimo Beograd. Dakle, Ne davimo Beograd će istaći svog kandidata, oni imaju skupštinu svoje organizacije 20. oktobra, sad na dan oslobođenja Beograda, i onda će saopštiti zapravo sve to. A mi ih u svemu tome podržavamo i zajedno negde koncipiramo ovaj taj nastup. Oni su dosta vredno radili u prethodnih dve godine. Uspostavili su mrežu i definisali politiku, sa tom politikom upoznali sugrađane u Beogradu i koliko vidim, ta negde postoji ta, kako bih rekao, uzvratna emocija, odnosno građani jako dobro reaguju na to, žele da vide tu novu ponudu, žele da vide nove programe, žele da vide konkretna rješenja. Ja mislim da ih treba pustiti da se to desi na dobar način, da ne bismo građane zbunjivali, ne bismo ih dovodili u nedoumice koje bi možda mogle da određen broj građana ostavi kod kući da ne glasaju tog dana zato što im se nešto ne sviđa tome što vide. Naravno, to su takođe teme o kojima ćemo razgovarati, ali eto, imamo vrlo konkretnu, jasnu ponudu za Beograd, kao što ćemo sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom i sa ekološkim aktivistima formirati tu parlamentarnu listu. Ja očekujem sa jako kvalitetnim i dobrim ljudima iz cele Srbije, koji će na nju da stanu. Tu ćete videti da postoje i ljudi koji pripadaju i različitim nacionalnim manjinama, i mađarskim, i rumunskim, i bugarskim. Vidjet ćete ljude koji zastupaju vrlo snažno zaštitu životne sredine na lokalu, istaknuti aktivisti i iz centralne Srbije, iz južne Srbije, i svi ljudi s kojima smo mi do sada napravili partnerstva, i da negde zajedno u tom jednom radu sa građanima ta lista se pojavi i da donese, da kažem, verujemo, tu ključnu promenu. Ja samo za trenutak da napravimo paralelu, da li je istina da se već sada osnivaju i neke nove zelene stranke u službi režima? Naravno, pa ali znate kako, to je tradicija ovde kod nas u Srbiji. Verovatno se stari gledalci sećaju, to je radio i Slobodan Milošević još 90-ih. Kad god se pojavi, na primjer, Demokratska stranka, pojavi se i Demokratska stranka sa još nekakvim dodatnim nazivima. To se dešavalo stalno. To se i sad dešava. Sad se dešava možda na jedan ovako prizemniji način, ali se dešava jednako kao i tad. Vi sada imate razne neke zelene pokrete. Oni su svi postali zeleni i bez ikakvih rešenja. Dakle, samo je važno da se zovete tako. I nije bitno ni šta nudite, ni kakav je vaš program, niti ko to zastupa. Kad se malo to zagrebe, začeprka, zapravo se vidi da su to ljudi koji su nekad bili u ovom Srpskom narodnom pokretu, koji su osnivali Demokratsku stranku Srbije, pa su posle osnivali Ligu socijaldemokrata Vojvodine, pa su onda bili kod Vučića, pa su onda od Vučića prešli u drugi organizacije. Znači, to su vam, kako bih vam rekao, politički operativci po zadatku, koji se uglavnom lažno predstavljaju. Ono što sam ja video i kad smo razgovarali sa našim kolegama iz Evropske zelene partije, to je da oni to znaju.
da oni to znaju i zato nemaju partnerstvo ni sa jednom takvom organizacijom, niti će imati, jer to nisu prave političke organizacije. Te organizacije nemaju programe, nemaju strukturu, imaju vrlo sumnjive izvore finansiranja i ne mogu biti partneri Evropi. Ono što mi želimo da uradimo i to ono što upravo pravimo, to je jedan kvalitetna politička organizacija za koju se zna kako je svaki dinar ušao u nju i kako je iz nje izašao, koji ima politički program koji zagovaraju ljudi koji zaista veruju u tu politiku i imaju nekakva dostignuća, a pričali smo malo pre o njima, i da sa te pozicije negde uspostavljamo kvalitetna partnerstva i menjamo ovaj, da kažem, učmali politički život koji se bez ikakve razlike na isti način odvija već 30 godina. I koji je naravno takav da kad ga pomenete građanima, oni uglavnom na to okrenu glavu kao na smrdljiv sir. Zanimljiva konstatacija. Stigli smo do kraja trećeg dela, ovde ćemo napraviti kraću pauzu, pa nastavljamo razgovor da mi u nastavku emisije kažete ko bi po vama bio idealan nestranački kandidat za predstojeći izbor. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustrušavanja, nastavljamo razgovor. Gospodine Zelenović, upomenuli ste nestranačkog kandidata koji bi bio negde i vaš izbor i svi se negde slažu i pričamo, a već imam mesecima o tome. Mm-hmm. Pa ko bi bio to vaš izbor? Ja sam negde inicirao da zajedno u opoziciji pokušamo da dođemo do toga što pre, da negde se obave razgovori sa zainteresovanim kandidatima. Ono što sam video je da postoji određen broj ljudi koji su, da kažem, takvog statusa, odnosno profesionalnog dostignuća, visokih moralnih standarda, mm-hmm. poznati u svom poslu, a opet imaju generalnu prepoznatljivost, odnosno znaju svi u Srbiji ko su oni, bi mogli biti zainteresovani da učestvuju u toj zajedničkoj borbi, ako naravno postoji dogovor i u opoziciji. I zato sam insistirao da se pravimo dogovor, jer bez tog dogovora, ako nemamo dogovor, teško da ćemo doći do tih, da kažem, najboljih mogućih kandidata. Bilo mi je vrlo interesantno da vidim na ekološkom protestu kako se puno javnih ličnosti pozitivno izrazilo tom velikom građanskom buntu, kako puno ljudi došlo da to vidi i da čuje. I očigledno da postoji kod ljudi energija, odnosno da postoji volja da se ta stvar, da se s njom izborimo do kraja. I ja sam siguran da takav jedan kandidat uz dogovor opozicije bi mogao da promeni čitavu stvar. Razgovarat ću sa svojim kolegama u opoziciji oko toga, da vidimo možda imamo, možda smo prešli u sledeću fazu koja bi mogla tome da se... Ukoliko se ne dogovorite, da li biste pozvali vi upravo nekog nestranačkog kandidata da stane na čelo vaše? Pa mislim da bi bilo dobro da se dogovorimo i da je bar to stvar oko koje nemamo nikakvih nesuglasica, da je to potpuno, kako bih rekao, jasno i nedvosmisleno izraženo kod svih da bi to trebalo uraditi. Ali ako se zbog ne dogovorimo, ja prosto i dalje verujem u taj dogovor, onda bi ova, da kažem, zeleno-leva građanska kolona morala imati nekog kandidata. O kojim imenima, da kažem, pričate sa kolegama iz opozicije? Pa to nisu još stvari koje mogu da se iznose u javnost, prvo zato što... A da li ste razgovarali sa tim ljudima? Da li su oni, da kažem, voljni ili... Prosto, da li ste već stupili u kontakt sa njima budući? Razgovarali smo i razgovaramo. Razgovarali smo i razgovaramo. Znači, nagovarate ih. Razgovaramo, molim? Nagovarate ih. Pa ne nagovaramo, nego ovo je jedna, kako bih rekao, zajednička borba. I očigledno je da postoje zainteresovani dobri kandidati. Ali kao što sam vam rekao malo pre, prvo, to su kandidati sa čijim imenima se ne može izlaziti u javnost dok se, kako bih rekao, ne dođe baš onako do... Zašto? Zato što, kada kažem nagovarate ih, to je zato što smo već imali nekoliko ličnosti za koje smo mislili da će možda biti upravo ti zajednički kandidati, pa se ispostavilo da oni apsolutno ne žele. Pa ne znam o kome se tačno radi, ali
ideja je zapravo da negde vi dođete do te potrebne energije da bi promjena bila moguća. I ako imate to, kako bih rekao, jedinstvo u smislu dogovora u opoziciji i građana koji to sve negde podržavaju kroz nekakav aktivizam i protestovanje, onda sam siguran da ti kandidati koji sada razmišljaju o svemu tome će se mnogo lakše odvažiti i uključiti. Molim i građane da razumeju da takvi kandidati ulazeći u jedan ovakav proces stavljaju neki svoj, da kažem, i porodični mir i svoje profesionalno dostignuće i svoj, da kažem, nekakav angažman koji su do sad imali na veliko iskušenje, jer će ovakva destruktivna vlast učiniti sve da na bilo koji mogući način, na najbesprizorniji mogući način, unizi takvog jednog kandidata. I zato treba voditi računa o svemu tome. Uopšte nije laka borba i kao što ste vidjeli, svi su izloženi na razne načine i zato treba biti dosta veštiji od vlasti da bi se ta stvar mogla uraditi na najbolji mogući način. I svi su na meti kritike i svakom političaru se može naći zamerka i negde su tu možda i društvene mreže na kraju krajeva i dok... Pa ne znam, ja sam, na primjer, ulazeći u ovaj studio i slušajući, na primjer, danas RTS, sam čuo da je predstavnica Srpske napredne stranke rekla kako sam ja pravosnažno osuđen za neko krivično delo. A to nije tačno. Znate, sad vi vidite kako se te stvari komuniciraju onako neko i sad negde sam odmah nakon što se dodesilo angažovao advokata da tužimo za uvredu, za klevetu, za tako nešto, ali to će se dešavati svakog dana. No naravno to je nešto na što su se svi ljudi koji su u politici danas u opoziciji navikli. Navikli u smislu da se to dešava i da se negde stvorila nekakva rezistencija prema svemu tome. I da sad negde to treba da nas preveze u sledeći korak, a to je da zajedno sa građanima uđemo u borbu. I šta biste poručili upravo onim građanima koji, kao što kažem, su možda malo i razmaženiji sada, što je negde i prirodno, pa... A mislim da građanima treba početi govoriti istinu. Da im treba početi govoriti istinu o svim ovim važnim stvarima i ovim izazovima. Jer neće ništa da padne samo s neba kao neki poklon. Za sve dobre stvari koje se dese u životu, to je poznata stvar, iza svega toga stoji jedan mukotrpan rad i odricanje i borba. A samo za gluposti vam padaju s neba. I one su, kako rekao, za njih ne treba nikakva muka, one se samo dese. Ali ovo čemu mi govorimo, ipak mora biti zajednička borba i zato nema lakih rešenja. Ali šta je sada istina kada kažemo da su naši ljudi umorni, da svakom opozicionom kandidatu ili mogu naći manu, kao što već i nalaze, i ne kriju to naši ljudi otvoreno šta misle. A ne možemo mi sad da se ljutimo na građane. Ja se ne ljutim uopšte. Ja samo mislim da građanima treba govoriti istinu. Dakle, treba reći, ja ne znam zašto je to problem, ali treba reći da mi se zalažemo za to, na primer, da vakcinacija bude obavezna za javni sektor, a za privatni sektor da se nagradi ko uspe da vakciniše svoje zaposlene. To toliko strašno se kaže. To je istina. Bez toga nećemo uspeti da pobedimo ovu bolest. Hajde tako počnemo da govorim. Da, bit će strašno teško svakom predsjedničkom kandidatu koji se uključi u tu borbu. Ali to nije samo stvar tog predsjedničkog kandidata. Pošto on tu će najmanje dobrog, da to je osoba koja će da se žrtvuje. To je osoba koja je pristala na takvu jednu žrtvu. I treba da bude pozdravljena od građana. Treba da bude pozdravljena. I ne treba da... Znači, to su stvari koje treba da se razgovaraju sa građanima. Tako isto i ovo što sam vam rekao. Pa ne može se mi sad očekujemo da Tanja Fajon bude više naklonjena nama od nas samih. I da Tanja Fajon pobjedi umjesto nas na nekim izborima. Moramo zajedno to da radimo. I pošteno da se to kaže građanima. I kao nećemo da govorimo nikad to što je ružno, što je teško, što je loš, to nećemo, to kao, to se ne, ne, to je život. Taj život je dosta često komplikovan. Hajde da stvari... A jel treba reći možda da je opozicija do sada pravila ipak određene greške i da je i ona odgovorna za celokupnu situaciju? Pa naravno da je pravila. Naravno da je pravila, ali kako vam rekao, sad... Idemo dalje. Hoćete da pobrojimo ko zna koliko ima grešaka? Od kada? Od 90-ih, od 2000-ih, od 2010-ih, 2020-ih, kako god. Hoćemo li sad da nastavimo život ili ćemo da se zaglavimo u prošlost? Hoćemo li da kukamo, jaučemo, ja sam za to da se ne kuka, nego da se krene u borbu. I ta borba, kao što sam rekao, će biti puna izazova, ali to je jedna lepa stvar. Jer vi na kraju kraja želite da promenite... ovu lošu stvarnost koja očigledno nas sve opterećuje da imamo dobar život
Imamo loše škole. Imamo katastrofalno lečenje. Ljudi umiru svakoga dana. Imate problem da ostvarite primarnu zdravstvenu zaštitu, a ne sekundarnu, zbog nemogućnosti sistema da se organizuje. Imate problem da se deca školuju. Pa ne znam da li ima jedan roditelj koji je danas zadovoljan načinom koji se odvija obrazovanje u Srbiji. Jel' tako? Pa tako vam i sa svim drugim stvarima. Ljudi nisu zadovoljni kako se smeće odnosi. A kamo li ovim uvekom? Dakle, imamo problem. I treba da se on reši. I sve su teme važne. I sad su ljudi potpuno, dakle, sa potpunim razumevanjem, su postali posle 30, 40, 50 godina su postali probirljivi. Ja mislim da je to dobro. Tačno znaju šta hoće i tačno znaju šta neće. I onda pustimo i da odluče. Dajmo im samo priliku da oni kad budu izašli na glasanje, glasaju za ovoga ili za onoga, znajući da glasajući za to će se desiti neka promjena u nekim raznim tačkama i sferama. Hajde da im to omogućimo i da vidimo šta će da kažu građani. Nema tu nikakve ljutnje. Samo da počne da se govori istina, da izađemo bez ovog mraka. Eto, to je suština. Ja tako vidim tu borbu. Pozivam građane da se priključe, pozivam da se uključe. Da li u ovo što radimo mi, da li u ovo što rade naše kolege, kako god. Svako neka bira sebi, društvo i partnera, ali da je negde vrlo... Dakle, vi ste vidjeli, dakle, vrlo su i konkretni zahtevi. I slušajući i Beograđane, i slušajući, na primjer, ne znam, Nišlije ili Skopčane. Ja hoću da vidim kako će da bude rešen ovaj problem. Zvao se on tamo neki loš gradonačelnik, ili se zvao industrijska zona, ili se zvao, kako bih rekao, loše lečenje. Hoću da čujem rešenje. Šta ćeš ti tačno da uradiš? Što se ti baviš politikom? Šta ti hoćeš? Zašto tražiš glas? A ne kao, ej, ajde, sad ćemo mi to sve da savladamo i kad se savladamo, onda će biti. Šta će biti? Šta će konkretno biti? To ljudi interesuje. Pošto su sve videli. I svi su bili, sve se sve izmenjalo i sad im je puklo pred očima. Hoće nešto konkretno. I normalno, i ljudi žele, imaju potrebu da žive u redu. I taj red mora da im se omogući. Ovi koji su sad na vlasti, to ne mogu da im omogući. Da li će neki drugi to moći? A moraju se kvalifikuju. Ali tako? Moraju se kvalifikuju, moraju da dokažu da oni to mogu. Kako komentarišete blago otvaranje u medijima, pa i vi ste gostovali u jutarnjem programu Radio Televizije Srbije sa gospodinom Torbicom, ukoliko se ne varam. Kako vam je iskustvo? Da li ste sada definitivno, da kažem, odustali od nastupa na nacionalnim frekvencijama ili ne? Ili smatrate da je to ipak šansa? Ja ću se truditi da iskoristim svaki trenutak. I činjenica je da ja za ovih sedam godina već, kako sam, nisam nikad bio na RTS-u kad su me pozvali, nisam znao na ulaz da pogodim. Otišao sam na neki teretni, jednostavno ne znam gde je ta, nisam nikad bio. Ali kad smo otišli u emisiju, ja mislim da su građani imali priliku da vide razliku. Razliku između nekakve pristojnosti i normalne komunikacije i nuđenja nekakvih rešenja i destrukcije, mržnje, neistina i svega drugog. I možda je to neki dobar način da se bori. Možda moje kolege imaju neke druge načine kako oni misle da se treba boriti. Ja sam se odlučio za taj. I vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Možda ću dobiti još neku priliku. Možda neću dobiti ni jednu priliku. Ali me to ne sprečava da sam danas u Zrenjaninu, a sutra u Subotici i prekosutra u Novom Sadu, pa ćemo onda dalje po Srbiji. Svaki dan negde i da vidimo šta može da se promeni. Ali da li ćete razmatrati o učešću recimo na televiziji Pink sa, ne znam, Vladimirom Orlićem ili već, da li ćete gledati, uzimati u obzir i televiziju na kojoj ćete gostovati i eventualno biti pozvan i sagovornik? Naravno da ćemo uzimati sve u obzir, naravno da ćemo sve meriti. I onda ćemo spram toga donositi odluke, a naravno, pre nego što donosimo odluke... Ali zar to nije onda pobjeda ove vlasti koja će, svakako će se čuti u tim medijima? Eto, mi smo zvali i gospodina Zelenovića ili već nekog drugog opozicionog lidera, ali oni, nažalost, nisu... A dobro, to ćemo videti. Još je rano za sve to. U ovom trenutku je jako teško, mislim, bilo kome da se bilo gde pojavi na tim medijima na kojima niste mogli da čujete ništa istinito unazad godinama ili decenijama. I sa te strane je to sve dosta otežavajuće, kao što imate i štampu, odnosno novine,
koje traže nekakve izjave ili komentare samo onda kada to odgovara vlasti, slučaj kao javna glasila vlasti. I onda nema potrebe da se tamo bilo šta troši vreme niti energije na takve stvari, treba se fokusirati na građane, treba doći do što je moguće većeg broja ljudi neposredno, mora se predstaviti politika, mora im se objasniti zašto je ta borba važna i da onda vidimo da li je moguće. Ja stalno ponavljam građanima da je moguće, da je moguće napraviti dobar sistem, da je moguće omogućiti ljudima pristojan život, da mi imamo neke vrlo konkretne dokaze za to, kogod ne veruje može to da dođe i da proveri. Dakle, moguće. To je sad samo pitanje da li kao ste u kadri i sposobni i naravno da li imate dovoljno volje i upornosti da izdržite pritiske i da gurate dalje. I ja vidim sad zajedno sa ovim svojim saradnicima da mi to možemo. Javnost je svakako zainteresovana za aferu Jovanjica i evo sada naročito posle Koluvijinog puštanja. Hoću da prokomentarišemo to ukratko, zatim i kako vi vidite ceo slučaj Jovanjica, negde čini se da kako predsjednik kaže, afera je nevažna. Međutim, koliko je to važno građanima Srbije? A sve su afere važne. Sve su afere važne ako se vlast truje da ih gurne u zaborav. I moram da kažem da nekad da vidim i da naše kolege, odnosno da i ljudi u opoziciji ne insistiraju puno na tome. Nekako kao to je bilo i sad ne možemo se više time baviti, ne može da se zaboravi naplatna rampa u Doljevcu. Ne može. Tamo je neko izgubio život. I to izgubilo krivicom nekog bahatog političara. I sad da utvrdi odgovornost. Ne može samo jedna osoba da gleda kameru, a niko drugi da ne vidi. A šta radi tužilaštvo? Ne sme da se zaboravi ni ta sfera sa 24 stana Siniše Malog. I to mora se vidi šta je to. Šta se tu dešava, kako se tu stvari odvijaju, pošto očigledno imamo nove dokaze. Takođe, evo sad, ova činjenica da vama član Vrhovnog savjeta sudstva intervjuiše nekoga ko je dobio nanogicu i 2 godine bio u zatvoru zbog najveće plantaže marihuane u Evropi, to je, ako sad možda deluje da je za podsmeh, ali je zapravo jako surova realnost i ja mislim da negde se mora reagovati na sve to i to je ono što ćemo mi raditi. To je ono što ćemo mi raditi i takođe ćemo i oko tih stvari upoznati javnost, šta su nam ideje, kako da se te stvari komuniciraju, kako da se borimo protiv njih svi zajedno, protiv toga se moramo boriti. Evo, pomenuli ste i slučaj Pandorinih papira, odnosno slučaj u kojome se sumnjiči da Siniša Mali poseduje 24 stana u Bugarskoj, zatim je otkriveno i kompaniji kuma Aleksandra Vučića, Nikola Petrovića na Devičanskim ostrovima, takođe i političar Tončev u tim papirima i se takođe sumnjiči da ima offshore kompanije. Kako komentarišete? Pretpostavljam da vas to apsolutno i ne iznenađuje. Pa nema, mislim, u mene uvek iznenadi kada čujem da neki političar ili neki njegov blizak saradnik ima račune na offshore mestima, odnosno u bankama, takve vrste, pošto je jasno da se ti računi postoje da bi se prikrilo plaćanje poreza, odnosno se bi uopšte prikrilo protoci novca. I takvi poreski rajevi, koliko sad vidim, ozbiljne zemlje u svetu će se početi da se obračunavaju sa njima. I otvorit će se teme tih poreskih rajeva. Mene interesuje da li, recimo, i neki opozicioni političar ima, recimo, offshore kompanije ili tajne račune. Pa ne znam. Pravo vam kažem, ne znam, a baš bih volio da znam. Baš bih volio, mislim, sad nema takva saznanja, vrlo bi me to interesovalo. Uvek mi je to interesantno. Zašto bi neki političar ili neko ko misli da se bavi politikom imao račun u nekakvoj egzotičnoj zemlji na nekakvom tajnom mestu? I volio bi da se o tome priča. Baš kao što ćemo insistirati na ovim temama koje ste vi sad rekli, dakle insistirat ćemo i na Siniši Malom, i na 24 stana, i na tome šta radi ovaj Đukanović, i na tome šta radi taj Tončev, i na tome šta rade svi ti ljudi koji su očigledno povezani jednu mafijašku hidru. Dakle, borit ćemo se. I zbog čega se, recimo, samo pominju Siniša Mali ili Nikola Petrović i tako dalje, zbog čega, odnosno, hoću da kažem da sigurno mnogo njih ima račune na... Ima.
ima i to su ovom, kao rekao, ta Pandorina kutija se otvorila, sad svi ti dokumenti su... A mislite da je to samo početak, da će se otkrivati? Ja mislim da je to početak. Ja mislim da će ih biti sve više i to je isto važna tema, dakle, bit će toga sve više i sad je važno da se negde i na ovoj drugoj strani pripremi način borbe protiv svega toga, odnosno borba za utvrđivanje istine i kako se do nje dolazi. Ja i dalje, kako koliko god da je sve loše i koliko god da su urušene institucije, i dalje verujem da ima neki tužilac koji može da to uradi, kao što verujem da ima i neki sud koji to može da presudi, da je to samo pitanje. Ali ti ljudi, kao što ste me pitali za to da je vođen postupak i da sam saslušavan za neki tweet, na primer. Dakle, ja sam tad, govoreći tamo i dajući izjavu tom tužiocu koji me saslušavao zbog tvita, gde sam naveo očigledno tačne podatke o broju članova određenih partija kroz istoriju, ne želeći da pri tom prilikom bilo koga uvredim i ti omalovažim, samo izneo nekakve istorijske činjenice, ukazujući koliko je opasno da kada jedna politička organizacija ima veliki broj članova u jednom društvu, koliko na kraju se uvek dese opasne stvari u tom društvu, ukazujući na takvu opasnost, to je moj zadatak kao političara, tada sam ja rekao da ja, dajući izjavu tog dana i boreći se protiv toga, ja branim i tog tužioca. I branim i svakog njegovog kolegu u tom tužilaštvu, pokušavajući da im omogućim da njihov posao rade nezavisno, kao što i sudovi treba da rade slobodno, kao što policija treba da bude nezavisno u svom radu. I da je to ta borba. Da je to borba za sve te, za oslobođenje svih tih institucija. I da ja pozivam ljude da se priključe toj borbi. Kada govorimo o tajnim računima opozicionih političara, prosto ne mogu da vas ne pitam, budući da ste bili na mestu gradonačelnika Šapca 6 godina, a kod nas se funkcije, odnosno kroz funkcije, građani odmah vide nekoga ko može potencijalno ukrasti neki novac, pa prosto moram i vas da pitam, da li su vas možda negde već optuživali da ste uzimali neki novac, da ste bilo šta nezakonito uradili ili posedujete nešto što vam ne pripada? Pa dobro, mislim da je to potpuno legitimno pitanje. Nemam nikakve račune, ako je to pitanje na nekim... Između ostalog i to pitanje. Nemam nikakve račune, imam... Nećete nas iznenaditi. offshore, nećete nas iznenaditi otvaranjem... Nemam nikakvih računa. Bio sam pod velikim pritiskom kao gradonačelnik jedinog opozicionog grada. Za sve to što neki ljudi sumnjaju da ih neko prati ili prisluškuje ili se bavi njihovim privatnim životom, ja imam i dokaze. Dakle, ja imam nalog za praćenje mene i 15 mojih kolega koji je trajao 2 godine, u čemu smo mi praćeni i prisluškivani samo zato što smo opozicija. I samo zato što imamo drugačije poglede na svet i hoćemo da se bavimo politikom. I ta činjenica je toliko strašna u smislu da, znate, neki tužilac treba da podnese neki zahtev, a neki sudija da napiše nalog da vas prate. A onda u tom nalogu stoji da, na primjer, se prisluškuju domovi, radna mesta, prisluškuju se telefoni, pa čak i restorani i kafane u raznim gradovima po Srbiji. Sad zamislite kolika armija ljudi je potrebna da bi se pratilo i prisluškivalo 15 ljudi svakog dana. Toliki vremenski period. Sad zamislite koliko to košta da sad neka tajna policija, služba, već ko u potpunoj funkciji stranke na vlasti troši neverovatne resurse da bi nešto utvrdila da ste vi član neke organizovane kriminalne grupe, pošto se zbog toga inače ljudi prate i prisluškuju. Ja imam potvrdu od tužioca, od specijalnog tužioca, da nema ništa. Nakon svih tih praćenja i prisluškivanja. Dakle, nema ništa i negde se sa tim zastalo i zaustavilo, ili je bar tako piše da se svi ti sad predmeti negde na nekom drugom mestu. Tako da imam dokaz da sam pošten. Bar u tome zašto su me ovi svo ovo vreme gonili i proganjali. Ali to vam samo govori o stvarnosti u kojoj mi živimo. Dakle, govorimo o spremnosti ovog režima da se na taj način obračunava sa ljudima. I, kao što vidite, živi smo, zdravi smo, zajedno sa svim ostalim kolegama, napravili smo jednu potpuno novu
političku ponudu za naše sugrađane i nastavljamo dalje tu borbu. I nećemo se predati. Kako vidite građane Srbije 3. aprila sledeće godine? Pa ne mogu sad da vam to kažem. Ne znam. Ja sam pre za to da svakog dana do 3. aprila uradimo što šta korisno i pametno i mudro i da budemo vešti u tome, pa ćemo da vidimo. Do 3. aprila ima još puno vremena. Kada govorimo o tom vremenu do 3. aprila, na što ćete se fokusirati? Da li će Rio Tinto biti negde fokus vaše kampanje, odnosno delovanja? Pa fokus naše kampanje će biti na tome da objasnimo građanima ono što sam vam govorio i na početku emisije, kako da ljudi mogu da bolje žive kada se pređe na drugačiji princip ekonomije koji neće uništiti životnu sredinu. Gde je tu prilika za srednju klasu koja je sad očigledno prestala da postoji, jer su svi postali enormno bogati, a većina drugih enormno siromašni. Kako da negde sve ove ljude koji sada rade na važnim poslovima, bilo da je to obrazovanje, lečenje, pružanje raznih usluga, ih vratimo na mesto koje im pripada. Kako da ljudima koji bi kroz produženu upotrebu predmeta trebalo da servisiraju i pružaju razne usluge koje će biti smanjiti zagađenje i broj deponovanih stvari na otpadima, kako će se tu njihov život poboljšati? Gde je mesto za svakog od činilaca u tako jednom novom ekonomskom sistemu? I koliko je važno da Srbija uhvati kopču sa najrazvijenijim zemljama sveta u tako jednoj mirnoj zelenoj tranziciji koja treba da se desi. I to je jako važno da objasnimo ljudima, kao što verujem da je jako važno u kolikoj meri je njihova snaga važna kada oni odlučuju o najvažnijim pitanjima u gradovima u kojima žive, kroz princip direktne demokratije, kroz mogućnost da pre bilo čega izaberu svoje predstavnike i da uopšte na jedan pozitivan način im približimo mogućnosti da se u Srbiji dobro živi. A mi znamo kako. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji Bez ustručavanja. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Bez ustručavanja. Gost je bio lider stranke Zajedno za Srbiju, gospodin Nebojša Zelenović. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Bez ustručavanja.